Poštovani članovi i zamenici članova Odbora za evropske integracije, poštovana ministarko Miščević, uvaženi ambasadore, gospodine Žofre, uvažene kolege novinari i ostali prisutni gosti, narodni poslanici koji nisu članovi odbora, otvaram treću sednicu Odbora za evropske integracije. Na osnovu elektronskog sistema vidim da trenutno sednici prisustvuje 15 članova odbora, te konstatujem da postoji kvorum potreban za rad i odlučivanje. Kao što sam u pozdravljanju naglasila i kao što vidite, današnje sednici prisustvuju i gospođa Tanja Miščević, ministar za evropske integracije sa saradnicima, kojom prilikom čestitam na izboru za ministra, zahvaljam se na prisustvu. Moramo da naglasimo da koliko smo mi obavešteni, ona je prvi ministar koji je od izbora vlade došla u Skupštinu i na svoj matični odbor. I imali smo izuzetno dobru saradnju dok je bila šefica pregovaračkog tima, tako da se nadamo istoj ili još boljoj u budućnosti. Prisutan je i gospodin ambasador Manuel Žofre, šef delegacije Evropske unije u Srbiji. Thank you for being here with us. I ostali članovi odbora, pozdravljam sve goste. Tu su i iz kabineta predsednika koji fizički, nažalost, nije mogao da prisustvuje i njegove saradnice. Hvala vam. Kolege, saziv za sednicu, sednicu ovog odbora ste dobili mailom. Da li ima eventualno predloga za izmenu ili dopunu dnevnog reda? Ukoliko ne, stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Molim da se izjasnite. Zahvaljujem, zaključujem glasanje. Konstatujem da je odbor jednoglasno usvojio predloženi dnevni red. Prelazimo na prvu tačku dnevnog reda, predstavljanje godišnjeg izveštaja Evropske komisije za Srbiju za 2022. godinu. Ovom prilikom želim da se zahvalim ambasadoru Žofreu na prisustvu, da podsjetim na odličnu saradnju koju smo imali takođe u prošlosti između delegacije Evropske unije i Odbora za evropske integracije. Podrška delegacije Evropske unije koju imamo nam je veoma važna i pomaže nam u velikoj meri i olakšava naš posao, svakodnevni rad. Uvaženi ambasadore, pozivam vas, znamo da ste vi izveštaj predali predsedniku Narodne skupštine 12. Da naglasim da smo mi čekali zapravo zvaničan prevod izveštaja na srpski jezik koji smo dobili od Ministarstva za evropske integracije 28. oktobra i tada smo odmah sazvali sednicu, ali sada vas molim da predstavite izveštaj za kolege kojima je potreban prevod, svako ima slušalice, možete ih koristiti. Izvolite. Tehnička podrška, morate pritisnuti mikrofončić here on the laptop or someone will... Aha. Ne, na laptopu mikrofončić gore, da mogu da vam uključim. The floor is yours. Well, thank you very much. Hvala puno, uvažena predsjednice Odbora za evropske integracije. Zaista sam zahvalan na pozivu, zahvalan sam što mogu da podelim ovo predstavljanje sa ministarkom za evropske integracije. Ovo je jedna duga tradicija i praksa predstavljanja izveštaja o napretku za Srbiju na ovom odboru. Mislim da je to jedna odlična praksa. Smatram da je proširenje Evropske unije i članstvo Evropske unije, koje je strateški cilj Srbije, nešto što zahteva rasprave među političkim strankama, među političkim snagama, kao i rasprave među političkim strankama, a Narodna skupština je svakako idealno mesto za razgovore i radujem se što ću ovaj izveštaj moći, što će se ovaj izveštaj predstaviti na plenumu. U izveštaju je ukratko predstavljan statut određenih oblasti i koliki je napredak napravljen. Takođe, rečeno je šta treba se uraditi kako bi Srbija napredovala na svom evropskom putu. Kao što ste vi rekli, ja sam izveštaj predstavio predsedniku Narodne skupštine gospodinu Orliću i drago mi je što ću nastaviti sa raspravom sa Narodnom skupštinom. Ja sam
izveštaj predstavio ranije ministru za evropske integracije. On je izrazio spremnost vlade i uopšte organa vlasti da radi na sprovođenju preporuku iz izveštaja. Pre svega želim da ponovi našu čvrstu posvećenost unapređenju puta ka članstvu Evropske unije za Srbiju, a i za ceo Balkan. Imali smo posetu predsednice Evropske komisije gospođe von der Leyen ovde Srbiji. Znate da živimo u neobičnim, teškim vremenima, da postoji ruska agresija protiv Ukrajine i vidimo razarajuće posledice ovog isprovociranog i neopravdanog čina i moramo da računamo na Srbiju kao na partnera od poverenja. Takođe, vi možete računati na podršku Evropske unije i prošle sedmice je predsednica Evropske komisije naglasila nekoliko miliona evra podrške, takođe podršku za mala i srednja preduzeća, kako bi se izašlo na kraj sa nekim posledicama ove krize, pre svega u sektoru energetika. Sada mi dozvolite da predstavim neke od relevantnih delova izveštaja. Kao što sam rekao, ovo je jedan sveobuhvatan, ozbiljan dokument, pun je činjenica i urađen je na jedan inkluzivan način. Imali smo svakako doprinos organa vlasti, ali i civilnog društva i poslovne zajednice, ali i doprinos država članice. Dokument je transparentan, svi mogu da ga pročitaju, sada imamo prevodi na srpski. I on pokušava da na jedan objektivan način zabeleži sve što je Srbija učinila u poslednjih nekoliko meseci na svom putu ka Evropskoj uniji. Ovo je takođe dokument koji definiše iz poglavlja u poglavlje prioritete na koje Srbija treba da se fokusira kako bi ubrzala svoj put ka Evropskoj uniji. Kao što sam na početku rekao, ovaj izveštaj predstavljamo u jednom teškom geopolitičkom trenutku, ali moramo da vidimo i kakav je uticaj ovog teškog trenutka na proces proširenja. Takođe, moramo da se prisetimo da poslednjih nekoliko meseci je Evropska unija donela nekoliko važnih odluka vezanih za proširenje, pre svega u junu. Evropski savet je dao status kandidata Ukrajini i Moldaviji. Takođe, otvori mogućnost za Moldaviju, a u julu pregovori o pristupanju su otvoreni za Crnogoru, za Albaniju i Severnu Makedoniju, a takođe je dat status kandidata Bosni i Hercegovini. Srbija je naravno mnogo više napredovala na svom putu ka Evropskoj uniji i snažan uticaj koji Evropska unija ima na revitalizaciju politike proširenja je prilika, stvara dosta prilika i moramo da ostvarimo napredak i da prebrodimo prepreke. Prošle godine smo otvorili klaster 4 o zelenoj agendi i održivoj povezanosti. Posle toga je Srbija preduzela neke korake i na taj način je pristupanje krenulo napred i napredovalo. Dakle, ovo je prilika koju treba da postane naša stvarnost. Mi nameravamo da radimo sa vladom što je moguće intenzivnije kako bismo povećali napore kada je reč o usklađivanju zakonodavstva sa AKI, zakonodavstva Evropske unije. A sada da počnemo od osnovnih načela, to je vladavina prava i politika. Počet ću sa političkim pitanjem. I u izveštaju je naglašena važnost izbora koji su se održali u aprilu ovde u Srbiji. Svi relevantni politički akteri su učestvovali u prevremenim izborima i većina političkih snaga koji su bili kako u parlamentu, tako i van njega pre izbora su sarađivali sa delegacijom Evropskog parlamenta u takozvanom međustranačkom dijalogu. Rezultat je pluralistični parlament i izbori su održali u generalno mirnoj atmosferi. Međunarodni posmatrači su takođe
primetili sprovođenje preporuka ODIR-a i kažu da treba da se one sprovedu, one koje su sada postoje, daleko pre, mnogo pre novih izbora. Ovo parlament je sada dosta pluralistični i drago mi je što mogu da sarađujem sa ovakvim parlamentom. Takođe, kada je reč o usvajanju zakona po hitnoj proceduri, on mnogo je manji procenat takvih usvajanja nego prošle godine. Takođe, bilo je dosta javnih slušanja i poslaničkih pitanja članovima vlade. Bilo je dosta slušanja u vezi sa reformom ustavom u izveštaju. Takođe, se pominje i novi parlament i to da su važna mesta data opoziciji. Ono što izveštaj naglašava kad reč o funkciji parlamenta jeste da je zapaljiv jezik i dalje nešto što se koriste kako unutar, tako van parlamenta, uključujući tokom izborne kampanje. Taj zapaljiv jezik protiv političkih stručnjaka, protiv političkih oponenata je nešto što je problem i što treba da se efikasnije sankcioniše i da se njime efikasnije pozabavi. Takođe, ću iskoristiti priliku ovde da kažem, kao što sam pomenuo, međustranački dijalog, želim tu da naglasim da smo imali posetu članova Evropskog parlamenta prošlog septembra, gospodina Bilčika i gospodina Nemeca, i zaista podržavamo pozitivan odgovor mnogih političkih grupa i predsednika parlamenta, kao i spremnost koja je izražena da snažno nastave saradnju sa Evropskim parlamentom i uskoro će se definisati modeli te saradnje. Moje delegacije će podržati taj proces i to je način na koji ćemo se postarati da se ovakav rad nastavi. Da se vratim na izveštaj, želim da kažem nekoliko reči o vezi pravosuđa. U izveštaju je istaknut da je napravljen određen napredak u izveštajnom periodu. Srbija je preduzela važne korake ka jačanju nezavisnosti i odgovornosti pravosuđa, posebno kroz amandmane ustava u februaru ove godine. Venecijanska komisija Saveta Evrope je konsultovana tokom ovog procesa i ona je rekla da je proces javnih konsultacija bio dosta inkluzivan i transparentan i da su većina konkretnih preporuka ispunjena. Sada se mora usvojiti relevantno zakonodavstvo za sprovođenje ovih amandmana. Ali prvi nacrt pravosudnih zakona su finalizovani u septembru 2022. i podeljeni su poslati su Venecijanskoj komisiji na mišljenje. Pod dva, u izveštaju je istaknuto da je napravljen određeni napredak u borbi protiv izvestan napredak u borbi protiv korupcije. GRECO, grupa zemalja za borbu protiv korupcije, su u martu ove godine rekli da je usvajanje amandmana na zakon o sprečavanju korupcije u skladu sa prethodnim preporukama. Srbija naravno i dalje mora da pripremi strategiju za borbu protiv korupcije kao i akcioni plan. Za sprovođenje te strategije u izveštaju je primećeno veliki broj optužnica u slučajevima za borbu protiv korupcije i želim da istaknem, kada je reč o organizovanom kriminalu, da je tu ostvaren ograničen napredak, da je povećan broj pravosudnih presuda, ali je broj optužnica povećan, a broj slučajeva u kojima je uključeno zaplenjivanje i trajno oduzimanje imovine i dalje ograničeno. Radne grupe za bezbednost novinara i dalje se susreću. Imali smo nekoliko slučajeva napada i na tim slučajima se radilo i tu je ostvaren pozitivan napredak, ali sprovođenje strategije za medije je tu ima kašnjenja i to je uticalo i na najvažnije mere kao što je izmena zakona o javnom informisanju i izmena zakona o elektronskim medijama. Dozvolite mi ponovo da
tu dodam nešto. Želim da kažem da sam zaista oduševljen što je ministar za informacije i telekomunikacije odmah stupio u kontakt sa mnom i oduševljen sam što je danas sazvao sastanak radne grupe za sprovođenje medijske strategije, tako da on me je pozvao da prisustvujem tom sastanku i upravo ću tamo otići posle ove sednice i zaista mi je drago što je vlada odmah reaguje na preporuke iz izveštaja i preduzima mere tamo gde to je neophodno. Da se vratimo na izveštaj. U izveštaju je konstatovano da je u februaru Srbija usvojila strategiju za stvaranje podsticajnog okruženja za razvoj civilnog društva. Ta strategija se pokriva period od 2022. do 2030. i postoji potreba da se osnuje jedan savez za saradnju sa civilnim društvom. To je svakako jedan pozitivan napredak. Potrebno je još raditi da bi se obezbedila sistematična saradnja između vlade i civilnog društva i da se stvori podsticajno okruženje za finansiranje civilnog društva s obzirom na verbalne napade i klevetničke kampanje koje dalje traju i svi znamo da je civilno društvo ključni deo svakog demokratskog sistema i da treba da se prepoznaje i da se na taj način tretira od strane svih institucija. Sada ću preći na spoljne aspekte. Ovde, nažalost, tu su nažalost oblasti u izveštaju koje su u kojima je identifikovano nazadovanje, a vezano je za stopu usklađivanja Srbije sa zajedničkom spoljnom bezbednostnom politikom Evropske unije, da je došlo do nazadovanja sa 64% 21. na 45% u augustu 2022. godine. To je takođe povezano sa i neopravdanom agresijom Rusije protiv Ukrajine. Evropska unija je uvela stroge mere protiv Rusije kao i donela nekoliko rezolucija kojima osuđuje Rusku federaciju. Srbija, od Srbije se očekuje da se ubrzano uskladi sa zajedničkom spoljnom bezbednosnom politikom Evropske unije i da donese mere u skladu sa pregovaračkim okvirom Srbijem. Ali samo da kažem da osim obaveze Srbije da postoji jedno ključno pitanje koje se odnose na ključni trenutak u kome se Evropa nalazi u tom jednom ključnom kritičnom momentu. Evropska unija mora da računa na Srbiju kao na jednog iskrenog evropskog partnera koji će stajati rame u rame sa nama obraneći zajedničke vrednosti, bezbednost i prosperitet. Kada je već o normalizaciji odnosa sa Kosovom, dijalog je nastavio u izveštajnom periodu, to je zabeleženo u izveštaju, imamo redovne mesečne sastanke na nivou šefova pregovaračkih timova i na visokom nivou, imali smo Briselu sastanke, nije ostvaren dalji napredak u pregovorima kada je reč o sklapanju sveobuhvatnog i pravno obavezujućeg sporazuma. Kao što znate, takav sporazum je neophodan kako bi Srbija i Kosovo mogli da napreduje na svom evropskom putu. A sada ću se okrenuti na ekonomska pitanja. Srbija je ima dobar do umeren nivo pripremljenosti, ostvarila izvestan napredak kada je reč o funkcionalnoj tržišnoj ekonomiji. Vlasti su ostali posvećene makroekonomskoj stabilnosti, ekonomskim reformama. Izvestan napredak je ostvaren kada je reč o reformi poreskoj administraciji, kada je reč o privatizaciji državnih preduzeća, ali te reforme, infrastrukturne reforme, kada je reč o preduzećima u vlasništvu države, tu je napredak spori. Izveštaj je takođe primećeno da je poslovno okruženje nastavilo da polako se poboljšava i dalje su nam potrebne administrativne procedure koje su i dalje dosta obimne i mnogobrojne i krute i tu je potrebno više intervencija. Država je zadržala veliki otisak na ekonomiji, a u privatni sektor ekonomije je manje razvijen i pre svega zbog
nedostatak u vladavini prava, kada je reč o korupciji, neefikasnosti i nefer konkurenciji, Srbija i dalje se usaglašava sa zakonodavstvom Evropske unije, kada je reč o pravima na intelektualnu svojinu i slično. A sada ću zaključiti time što ću istaći da ne samo da smo radili na usklađivanju i na reformama i da smo sarađivali u tome sa vladom Republike Srbije, već Evropska unija je ključni ekonomski partner Srbije. Mi smo glavni trgovinski partner sa obimom trgovine prošle godine 33,5 milijardi evra, spoljne direktne investicije i dalje ulaze u Srbiju. Prošle godine smo imali 1,85 milijarde evra i mi smo i dalje najveći donatori u Srbiji. I dalje sprovodimo ekonomski investicioni plan koji će dozvoliti mobilizaciju do 30 miliona evra i već imamo projekat koji se sprovodi vezano za transport, digitalizaciju i ljudski kapital. Članovi Evropske komisije su prošle petka radili na gasnom interkonektoru sa Bugarskom, koji će omogućiti Srbiji diverzifikaciju snabdevanja gasom, tako da mi je drago što možemo raditi u oba koloseka, to je i na reformi i na izgradnji infrastrukturnog kapaciteta u Srbiji i siguran sam da ćemo intenzivirati taj rad sa novom vladom koja je upravo izabrana. Takođe se nadam da ćemo sistematično raditi i sa Narodnom skupštinom preko vašeg odbora i da ćemo moći da sarađujemo svim političkim grupama u Srbiji. Hvala vam puno. Zahvaljujem se gospodine ambasadore na thank you for presenting the report. I odmah bih dala reč ministarki Tanji Miščević, prvi put u svojstvu ministra za evropske integracije. Izvolite. Hvala puno, da, nije mi prvi put na sednici ovog odbora, naprotiv, u različitim formatima, ali mi je jako drago da sam zapravo prvi ministar posle izbora koji je danas ovde gost na odboru za evropske integracije i kao i uvek do sada, nadam se dobroj, čestoj saradnji, razmeni znanja i onoga što radimo, informacija, ali naravno i svih sugestija da unapredimo proces evropskih integracija. Zahvaljujem se ambasadoru Žofreu, veliki deo posla predstavljanja izveštaja je zapravo ambasador uradio, neću ponavljati ono što je on rekao, a ako pogledate ispred mene vidite da je obeleženo crvenim. Sve ono što smo čitajući izveštaj konstatovali kao stvari od kojih krećemo. Dakle, izveštaj je naravno onakav kakav izađe kao rezultat svih priloga koje šalju kolege iz ministarstava, tela vlade, civilno društvo, ali i ambasade država članica, kao i organizacije na međunarodnom i regionalnom nivou koje se pitaju, dakle, njima bude postavljeno pitanje kako izgleda proces integracije iz njihovog ugla u ovom slučaju za Srbiju. Ono na što smo se koncentrisali nakon izveštaja jeste kako, kao što reče ambasador, da unapredimo proces i gde su te stvari, gde postoji prostora da brzo, ali i kratkoročno i srednjoročno zaista pokažemo ne samo spremnost za evropske integracije, već ono što je poenta procesa evropskih integracija, a to je promena strukture funkcionisanja, stabilnosti institucija i razvoja društva, države i građana ove države. Pa ću i ja naravno krenuti od onoga što su
sada klaster Fundamentals ili osnovni prvi i početni klaster. Tu da krenemo od jedne od stvari koja je zaista konstatovana nakon ustavnih amandmana, je postavljena osnova da se od toga krene dalje. Ja imam dopunu, ne samo što je konsultovana Venecijanska komisija, već i ministarka pravde imala sa njima konsultacije i razgovarali su o predlogu tri zakona iz oblasti sudstva i predložena dva zakona iz oblasti tužilaštva, kako bi taj paket od pet sudsko-tužilačkih zakona mogao da se ovde pred vama pojavi što pre je to moguće. Dakle, jako lepi razgovori sa vrlo dobrim ocenama predloženih zakona koji su već sada i u fazi javne rasprave ovde u Srbiji sa stručnim organizacijama i organizacijama civilnog društva generalno posmatrano. Dakle, krenuli smo odmah dalje. U oblasti korupcije postoji nacrt strategije, vi znate da je izbor za novog direktora Agencije za borbu protiv korupcije vreme je, tako da je to jedna od stvari koja raspisan je, dakle, poziv, konkurs. Ali, bez obzira na to, nacrt strategije za borbu protiv korupcije će sada ponovo postati tema o kojoj će se razgovarati, naravno i u javnoj raspravi zajedno sa akcionim planom. Kao što reče ambasador, ministar informisanja me je obavestio da je restartovao, odnosno započeo nanovo razgovor sa radnom grupom koja je radila na medijskoj strategiji kako bi ova dva zakona što pre ugledala svetlo dana. I takođe organizovaće i razgovor video linkom sa predstavnicima DigiConnect, dakle nadležnog generalnog direktorata Evropske komisije, u razjašnjavanju svih elemenata što bolje sprovođenja odgovarajućih direktiva koje su u ovoj oblasti, kao što možete zamisliti, nešto što se razvija svakodnevno. Savet za civilno društvo, kao za saradnju sa civilnim društvom nakon usvajanja strategije je naredna stvar koja će vrlo brzo ugledati svetlost dana. U ponedeljak se viđam sa ministrom Žigmanovim da porazgovaramo kako da objedinimo aktivnosti i u procesu integracije i generalnog praćenja procesa reformi i tokova reformi i saradnje sa civilnim društvom. Nema izmene, proces pregovora za stupanje u članstvo Srbije u Evropskoj uniji, kao i do sada, prati nacionalni konvent koji je, ako se ne varam, još 2013. uspostavio i vrlo dobar odnos sa ovim odborom, sa Skupštinom Srbije i pokazao se kao vrlo aktivan učesnik u procesu. Kada je reč o spoljnim aspektima i ovim negativnim, jedinim do sada nazadovanjem u procesu od kako se meri napredak, koji je sasvim jasno rezultat ne uvođenja sankcija Ruskoj Federaciji, je zapravo rezultat procenta, opadanja procenta prihvatanja spoljnopolitičkih odluka zajedničkih stavova Evropske unije, ali nema nikakvog razilaženja u vrednostnim aspektima. Srbija je vrlo čvrsto podržala teritorijalni integritet Ukrajine i vrlo čvrsto zajedno sa Evropskom unijom prihvata rezolucije Ujedinjenih nacija koje se odnose na ova pitanja. Dakle, tu nema odustajanja od zajedničke spoljne i bezbednosne politike. Ja vas podsjećam da je učešće
Srbije u misijama Evropske unije, što su takođe pokazatelji koji se mere u vrednostnom smislu, ne samo u operativnom smislu, najveće u odnosu na sve države kandidate, ali i mnogo veće nego i neke države članice. To je jedna od stvari na koje će se naravno i raditi i razgovarati kasnije. Ambasador nije pomenuo viznu politiku, ali ja ću pomenuti i naše usklađivanje vizne politike sa viznom politikom Evropske unije na isti način kao usklađivanje sa spoljnom i bezbednostnom politikom progresivno. Dakle, u momentu stupanja u članstvo je to usklađivanje na 100%, ako smem tako da kažem. Do tada nastojimo progresivno usklađivanje, pa znate da i tu postoji već izmena u postupnom usklađivanju sa dve nove države i dalji razgovori u vrlo čvrstoj koordinaciji sa institucijama Evropske unije na što boljem usklađivanju vizne politike, naravno, imajući na umu migratorni pritisak koji svi trpimo, uključujući i Srbiju u ovom momentu. Ono što bih i ja volela da posebno naglasim su stvari od momenta postavljenja za ministra koje su zaista jako lepe. To je taj dokaz i prikaz konkretne pomoći Evropske unije u podršci Srbiji, ali njenim građanima, njenim preduzećima, njenoj industriji i privredi. Najpre hitna pomoć za oblast energetike, 165 miliona, koja će vrlo brzo biti dostupna, ali ne nama, institucijama, već građanima i malim i srednjim preduzećima, kao pomoć ili olakšavanje da prebrodimo mnogo lakše sve ono što energetska kriza donosi. I jučerašnji takođe potpisivanje memoranduma o saradnji sa španskom vladom, koji se odnosi opet pa na pomoć u prenosu znanja u oblasti infrastrukture, energetike, energetske tranzicije, obnovljivih izvora energije. Dakle, svih onih oblasti koje su predstavljale ili koje i dan danas nam predstavljaju problem i zbog slabije kapaciteta, manjeg znanja, a potrebe učenja kako zapravo one na najbolji način treba da se usklade sa Evropskom unijom. Ja bih vas podsjetila da je jedna od stvari koja je ovde u tim spoljnim odnosima regionalnoj saradnji bila stavljena, ne bih rekla crveno, ali kao potreba da se unapredi je potpisivanjem, jučerašnjim potpisivanjem tri sporazuma o mobilnosti u okviru berlinskog procesa prestala da bude crvena oblast ili problematična oblast. To je obaveza bila iz procesa, berlinskog procesa, koja je uspešno juče završena. Regionalna saradnja je nešto što nedvosmisleno je potpuno opredeljenje Srbije, ne zato što je to samo uslov koji je definisan za zemlje Zapadnog Balkana, već zato što je to neophodnost. Najbolje je i najlakše sarađivati sa svojim komšijama, jer su prosto upućeni ste jedni na druge. I da završim, da, ova dugogodišnja praksa predstavljanja godišnjeg izveštaja je jako vredna stvar, zato što prosto nam daje mogućnost da svi možemo na isti način da čitamo i razumemo gde se trenutno nalazimo, jer nam je to naravno plan za rad i u narednim godinama i u narednoj godini, možda mnogo konkretnije. Naredni put, nadam se da ćemo razgovarati opet o nekoj pregovaračkoj poziciji koje spremamo za proces pregovora, ali naravno obaveštavamo na vreme. Hvala vam puno na pažnju. Hvala vama. Nego što otvorim diskusiju za članove, zamenike članova odbora, da naglasim još jednom da smo od 12. oktobra čuli mnogo o ovom izveštaju i
i to moram da naglasim, pošto ne znam koliko je poznato javnosti, da su određene članovi odbora odmah brže tražili ovu raspravu na sednici ovog matičnog odbora, kada je naš odgovor bio da mi nemamo zapravo ceo tekst na srpskom jeziku i da nisu obaveze svi narodni poslanici da govore engleski, ali se zahvaljujem ministarstvu koje je relativno brzo završilo prevod, koji smo dobili 28. i skoro odmah u najkraćem mogućem roku, kao što sam i obećala, smo sazvali ovu sednicu. Zahvaljujem se ambasadoru i ministarki da smo se uskladili relativno brzo. Ono što sam ostala dužna i što smo planirali da pozovemo i Vladimira Bilčika, koji je spomenut i sa kojim smo se sreli ovde u septembru, jer kao što znate, on će predstaviti izveštaj Evropskom parlamentu ili kako mi to zovemo rezoluciju Evropskog parlamenta koji prati izveštaj Evropske komisije i to nam je neka ustaljena praksa da ga imamo bar online. Nažalost, zbog ranije preuzetih obaveza on nije ovde prisutan, ali smo se dogovorili jer dužni smo i za tu sednicu, nismo mi raspravljali ni o izveštaju, odnosno rezoluciji Evropskog parlamenta iz jula ove godine, dakle čim uskladimo termine sa Vladimirom Bilčikom i on će biti prisutan. O nekim detaljima ćemo, plenarne sednice, naravno planiramo i plenarnu sednicu vezano za ovaj izveštaj, ćemo malo kasnije, a sada bih zaista otvorila diskusiju, pa ću na osnovu prijavljenih narodnih poslanika davati reč. Videla sam Dubravku Filipovski koja mi je nestala. Da, prva narodna poslanica Dubravka Filipovski, zamenica predsednika odbora, izvolite. Zahvaljujem, uvažena koleginice Kovač. Gospodine Žofre, razumeli smo poruke izveštaja, najnovijeg izveštaja Evropske komisije i potpuno nam je jasno šta treba da uradimo. To smo otprilike čuli i od ministarke Miščević, koja je odmah po formiranju vlade preduzela i rekla konkretne korake koje će Srbija već krenuti da realizuje iz ovog izveštaja. Volela bih da vam kažem na ovoj sednici odbora da sam jako dugo narodna poslanica, jako dugo članica ovog odbora i volela bih da i Evropska unija i Evropska komisija, posebno članice Evropske unije, pokažu malo više razumevanja za Srbiju u ovom procesu, kao i da sama agenda proširenja bude jasnija. Vi ste to spomenuli kada ste rekli da su Ukrajina i Moldavija, odnosno Severna Makedonija, Albanija i Bosna i Hercegovina dobili statuse kandidata i otpočinjanje pregovora. Moram vam reći za ove dve zemlje u regionu, mislim da ste toga vi svesni, Albanije i Severne Makedonije, da je to dosta kasno došlo i da je to loša poruka od same Evropske unije. Vi ste rekli da zemlje Evropske unije imaju jasniju perspektivu što se tiče proširenja. Ja bih voljela da tu jasniju perspektivu od same članice Evropske unije vidim u praksi. Kada je u pitanju Srbija, mislim da će vrlo brzo imati mogućnost da to iskažu. Mi smo odavno spremni za otvaranje klastera 3. Vi ste i sami rekli da smo prošle godine otvorili klaster 4 i koliko je zaista u praksi stalo zemljama Evropske unije za proširenje, evo kada u pitanju Srbija, vidjet ćemo i to. Takođe bih voljela da se neke stvari koje Srbija dobro uradi, da se na neki način na njih više obrati pažnja, ne da se one ili ne konstatuju ili da one prođu nevidljivo, zato što je potreban dijalog, potrebna je uzvratna komunikacija sa Evropskom unijom i zemljama Evropske unije i Evropskom komisijom i zbog toga mi je drago što je ministarka Miščević rekla da je Srbija uskladila viznu liberalizaciju sa Evropskom unijom. Da, to smo uradili, ali prosto nikakve neke javne, bar povratne informacije nije bilo. Što se tiče samog usklađivanja sa spoljnom politikom Evropske unije zbog novonastalne okolnosti je jasno da je to negde prioritet i mislim da je ministarka Miščević dala tu jasnu poziciju Srbije.
da mi ne priznajemo, znači priznajemo teritorijalni integritet Ukrajine i zajedno sa Evropom glasamo u Ujedinjenim nacijama, ali vi takođe vrlo dobro znate da smo mi u ovom trenutku 100% zavisni od ruskog gasa i da je zemlji koja je bila 1999. godine pod bombama i pod sankcijama veoma teško da uvede sankcije, pa bilo koja to zemlja da je u pitanju. Spomenuli ste i dijalog između Beograda i Prištine. Svesni ste koliko je i danas i svih ovih dana teška i napeta situacija u našoj južnoj pokrajini, na Kosovu i Metohiji. Vrlo dobro znate da nismo mogli da glasamo kada su bile u pitanju ustavne promene, da jednostavno taj dijalog podrazumeva da se sprovodi ono što je dogovoreno, a ne samo da se povlađuje jednoj strani ili kako to uglavnom predstavnici Evropske unije kažu i da se nema rešenje za tu drugu stranu, u ovom slučaju za Prištinu. Takođe vam je od strane predsednice odbora rečeno da smo mi pripremili zaključke o kojima ovaj odbor treba da se izjasni i da je novina da i u samom plenumu raspravljamo o njima i to uopšte govori o tome koliko je Srbija snažno okrenuta Evropskoj uniji, koliko je ulazak u Evropsku uniju jedan od glavnih spoljnopolitičkih prioriteta Srbije. Ali takođe treba da znate da mi od ovog saziva u parlamentu imamo mnogo desnih stranaka, trebalo je ih je čuti i slušati raspravu kada smo usvajali, kada smo glasali o vladi. Vrlo dobro znate i da opada poverenje građana, to je realnost sa kojom se mi suočavamo kada je u pitanju Evropska unija, ulazak Srbije u Evropsku uniju. Ja tu uvek moram da naglasim da taj proces za Srbiju predugo traje, od 2003. godine, od Solunskog samita i toga članice Evropske komisije treba da budu svesne. U svakom slučaju, i to moram da kažem, da reforme koje mi sprovodimo snaže našu ekonomiju, snaže našu Srbiju, čine našu državnu upravu efikasnijom i naravno lokalnu samoupravu. Složila bi se sa gospođom Miščević da je važna pomoć koju konstantno dobijamo od Evropske unije. Koliko smo mi orijentisani prema Evropskoj uniji govori podatak da 65% izvoza i uvoza je sa zemljama Evropske unije i 20% sa zemljama regiona, dakle 85%, to je jedan ogroman procenat. To je otprilike ono što sam ja htela da vam kažem i verujem da smo se razumeli i da ćete i ovu moju diskusiju, ali i diskusiju ostalih kolega, shvatiti na pravi način, jer mi kao narodni predstavnici, u stvari vama, kao evropskom predstavniku, prenosimo poruke naših građana. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Reč bih sada dala po prijavama narodnoj poslanici Kseniji Marković. Dobar dan svima. Poštovani narodni poslanici, narodne poslanice, ministarko Miščević, gospodine Žofre, uvaženi gosti, poštovani građani i građanke Srbije. Moje ime je Ksenija Marković i obraćam se u ime Demokratske stranke i ukratko ću se osvrnuti na nekoliko ocena i tvrdnji koje su iznesene u izveštaju o kome danas ovde na ovom odboru raspravljamo. Tokom protekla dva mandata vlade Srpske napredne stranke postaje jasno da se Srbija svesno udaljava od Evropske unije i približava Rusiji i Kini. Pored oblasti zajedničke spoljne bezbednostne politike, Srbija je ove godine dobila lošije ocene u izveštaju iz takozvanih političkih kriterijuma. Ostvaren je ograničen napredak u oblasti vladavine prava, ocenjuje se da nema napredka u slobodi izražavanja, dok je ostvaren određeni napredak u oceni razvoja funkcionalne tržišne ekonomije. Međutim, i u slučaju ocene ekonomskih kriterijuma se jasno navodi da je privatni sektor nerazvijen i najčešće usled nepoštovanja vladavine prava, posebno u pogledu borbe protiv korupcije i neefikasnog pravosuđa, ali i nepoštovanja fair konkurencije. U izveštaju je konstatovano da i dalje postoji dominacija predsednika države i njegove stranke političkim životom u Srbiji. Kao podatak kojim potkrepljujem ovaj izveštaj jeste i podatak koji je iznesen od strane
organizacije Centra za savremene politike koja radila istraživanje tokom izborne kampanje, gde je predsednik Aleksandar Vučić samo tokom marta 2022. godine na televizijama sa nacionalnom prekrivenošću bio gost sa 11 sati 38 minuta prisutnosti, dok je drugoplasirani kandidat Zdravko Ponoš u istom periodu bio prisutan 1 sat i 24 minuta. Konkretno se u izveštaju navodi sledeće, citiram, kombinovani uticaj neuravnoteženog pristupa medijima, neprimerenog pritiska na zaposlene u javnom sektoru, da podrže nosioce funkcije i vlasti, značajne nejednakosti u finansiranju kampanja i zloupotreba administrativnih resursa doveli su do nejednakih uslova za kandidate. Tako da slobodno možemo reći da prisustvo opozicije u Narodnoj skupštini danas nije odraz razvijene demokratije ili slobodnih i fer izbora. Opozicija ima svoje predstavnike u Skupštini uprkos svemu navedenom. Evropska komisija podseća vlasti u Srbiji da je Evropska unija ekonomski i politički partner Srbije, što smo danas čuli ovde i to mi je drago da smo još jednom potvrdili, i poziva vlasti da se objektivno komunicira o odnosu Srbije sa Evropskom unijom i celokupnom procesu evrointegracije. Iskoristila bih priliku da upozorim da vlasti ne sakrivaju benefiti i podrške koje institucije Evropske unije daju građanima Srbije i da ta podrška bude jasnije komunicirana. U izveštaju je prepoznata činjenica da je vlast koristila antievropski narativ i da su pojedini predstavnici vlasti za potrebe izborne kampanje, ali i nakon izbora, istupali sa izjavama koje nisu bile u skladu sa strateškim ciljevima koje je Srbija usvojila kao kandidat za članstvo. Intenzivna i već duže vreme prisutna anti-evropska propaganda i manipulisanje različitim podacima je uticala i na to da opadanje podrške koje ima proces evrointegracije među građanima Srbije je znači sada sve, na sve nižem nivou. Bojim se da uzrok tome nije samo dugotrajnost ovog procesa i zamor od njega. U izveštaju Evropske komisije se isto tako su konkretno izdvojena dva slučaja koje dokazuju da je u Srbiji vladavina prava najblaže rečeno ugrožena. Reč je o aferi u vezi sa dešavanjima u Krušiku i slučaj Telekoma Srbija. Izveštaj Evropske komisije konstatuje da je slučaj Krušik nije istražen u skladu sa zakonom i navodi se da Srbija treba da pojača zaštitu uzbunjivača i istraži optužbe u slučajima korupcije na visokom nivou. Napominje se da se nakon slučaja Krušik sudu predalo još 99 novih predmeta na osnovu zakona o zaštiti uzbunjivača i da veliki broj postupaka nije rešen ni posle više godina. Pored Krušika, prvi put se pominje afera vezana za Telekom Srbiju, odnosno vlasništvo ove državne kompanije u medijima i rizikom koji postoji od monopolske pozicije Telekoma na medijskom tržištu. Podsećamo da je Demokratska stranka na sve gore navedene navode javno upućivala i tokom izborne kampanje, ali i nakon izbora. Pokrenuta je inicijativa za konstituisanje nekoliko anketnih odbora u Narodnoj skupštini Republike Srbije koje se tiču upravo kršenja ljudskih prava i građanskih sloboda tokom građanskih protesta koje su se održavali neposredno i nakon izbora, dok su u pripremi isto tako anketni odbori koji se tiču slučaja Krušik i stanja u namenskoj industriji. Zaključak se sam nameće. Teško da se u slučaju Srbije može govoriti o napretku procesa evrointegracije u bilo kom pogledu, jer smo napravili nekoliko koraka unazad. Nije samo reč o tome da li će se otvoriti ili zatvoriti neko poglavlje, odnosno klaster, već što se zahvaljujući vladajućem režimu vraćamo na sam početak, a to je poštovanje kopenhagenških kriterijuma. Ponavljam, članstvo zahteva da država kandidat ostvari stabilnost institucija koje garantuju demokratiju, vladavina prava, ljudska prava i poštovanje i zaštitu manjina. Bojim se da u Srbiji ni jedno nije na snazi. Proces pregovora sa Evropskom unijom nije samo tehnički proces, reč je o jednom vrlo jasnom političkom procesu i nije reč samo o tome da se štiklira polje u nekoj tabeli. Reforme koje je potrebno napraviti nisu pitanje uslovljavanja iz Brisela, kako to vole često vlasti da predstavljaju, već i pitanje našeg opstanka kao društva. Vladajući režim namerno obmanjuje građane Srbije kada novi izveštaj Evropske komisije u Srbiji svodi samo na kritiku zbog neusaglašavanja spoljne politike sa Evropskom unijom. Vlast u Srbiji na taj način pokušava da sakrije sve ostale, vrlo nepovoljne ocene u pomenutom izveštaju i nezadovoljstvo građana Srbije zbog sve teže ekonomske političke situacije koja nam tek predstoji, usmeri verovatno prema institucijama Evropske unije. Imajući u vidu sve navedeno, bojim se da nam je trenutni vladajući režim namenio status večitog kandidata za članstvo u Evropskoj uniji. Ja bih voljela da nije tako, ali dok dokazi ne pokažu suprotno, drugačije ne mogu tvrditi. Hvala vam. Reč ima narodni poslanik Milan Radin. Zahvaljujem predsedavajuća, vaša ekscelencija, drage kolege.
Imao sam želju ovde da se možda fokusiramo na neke teme koje su par excellence političke teme i prvo za početak želeo bih samo da se pridružim i predsednici odbora i resorne ministarki u zahvalnosti prema Evropskoj uniji za pomoć koju pruža Republici Srbiji kako u procesu evrointegracija, tako i u ovim izazovnim vremenima. Nažalost, sam izveštaj kao takav, ovaj treći put da izveštaj čitam poprilično detaljno, je manjkav, opet. Ne možemo se bavimo onim što su par excellence političke teme, ono što bi bilo u poglavlju 31 i slično. Voleo bih da vam skrenem pažnju na stranicu 44 izveštaja na srpskom. Ima jedna zanimljiva rečenica koja se provlači kroz prethodni izveštaj i koja sam u zadnja dva puta kada smo na ovom odboru diskutovali o ovom izveštaju skrenuo pažnju. Potrebno je naprediti javne medijske servise na jezicima manjina, naročito kada je reč o RTS-u itd. itd. Ova rečenica se već duže vreme provlači, s obzirom da je pre bila vezana za deo gde je informisanje, sada je u osnovnim pravima. Ovo je treći put da sam ja na ovim odborima prisiljen da ponavljam da pored RTS-a postoji RTV, koji se, hvala Bogu, ovde po prvi put sad spomenuo u ovom izveštaju, ali da RTV, pored na srpskom, izveštava još na mađarskom, slovačkom, rumunskom, rusinskom, ukrajinskom, hrvatskom, bunjevačkom, rumunskom, makedonskom, albanskom, crnogorskom, nemačkom, češkom, ruskom i bugarskom jeziku. Ja sad ne želim da bude maliciozno da ovde postavljam pitanje da li postoji još neki javni medijski servis, ne u Evropi, na svetu, koji izveštava na 15 manjinskih jezika, ali moram reći da pitanja koja sam ja dobio sa terena od zabrinutih građana, koji, ja moram reći da sam iznenađen, takođe čitao ovaj izveštaj, kao i meni i njima ovakve stvari upadaju u oči. Nadalje moram skrenuti pažnju da sam takođe bio prisiljen da kontaktiram ljude iz Pokrajinskog sekretarijata za kulturu, obrazovanje, odnose sa verskim manjinskim zajednicama, da vidim s njima zašto oni nisu dali ispravne podatke. Meni je bilo apsolutno zaprepašćujuće da su ovakvi podaci završili u izveštaju, rekao, sigurno je Pokrajinski sekretarijat u tome učestvovao. Da bih na moje iznenađenje dobio odgovor da niko nije kontaktirao resorni Pokrajinski sekretarijat pri sastavljanju ovog izveštaja, jer da jeste, čuli bi takođe, a ovaj deo koji se odnosi na štampane medije, da je samo pokrajinska vlada ove godine dala 55 miliona dinara podrške medijima na srpskom i 390 miliona medijima na manjinskim jezicima. I dalje nije dovoljno, ali to je ono što je za sada moguće. Sledeće godine se nadamo da će biti povećanje za još 25% u skladu sa onima što su tražile manjinske zajednice na teritoriji APV. Ovo postavlja sad jedno pitanje koje je krajnje ozbiljno i koje ide u onome što svi pominju, što će svi pretpostavljam ovde pominjati oko tog nekog pada poverenja u izveštaje. Jer kada imate stvar koja je faktički netačna, koja se provlači treći put zaredom, ja ne želim ovde da ovo zvuči kao kritika, ali bojim se da ovo treći put da ja ponavljam ovu jednu istu stvar. I da se ona opet provlači po izveštaju. I onda neko ko je neupućen, ko nije verziran, će čitati ovo izveštaje u Srbiji i pomisliti da je ovde stvari ne stoje najbolje što se tiče toga. Ali da li onda možemo zaključiti, jer pretpostavljam da sigurno su postojali neki izvori za ovakve tvrdnje, kako onda možemo da zaključimo da su ostale tvrdnje koje se tiču ovog dela istinite, ako su ovakve faktičke stvari lako proverljive, ispostavlja se da su neistinite. Ja razumem da neko sad ovde može da kaže, pa da, napravljena je logička greška, pars pro toto. Gledali smo samo RTS, nismo gledali RTV, ali to je nedopustivo. Mislim, ozbiljna je stvar. Ja se nadam da ovakve faktičke greške neće uneti sumnju u ostatak izveštaja koji se tiče stanja u medijima. Moram reći da su meni unele zrno sumnje, ne samo meni, nego i građanima s kojima sam razgovarao. Ali nadam se da će u budućnosti, da će te stvari biti ispravljene što se toga tiče. Ne bih da oduzimam previše vremena, ostale stvari koje sam takođe primijetio, se čuvat ću za plenum. Dodane bih svima oduzimao vremena, kao recimo da su neke stvari koje je Evropska komisija odobrila energanama u Velikoj Britaniji, kod nas se posmatraju na negativan način, da li su neke stvari iz poglavlja 31 za koje usput budi rečeno, ako se ne varam ministar, koji nismo još dobili ni odgovor na screening, čekamo ga od 2016. je li tako? Da, da. Postavlja se onda teorijsko-pravno pitanje upitnosti svega u tom delu, što je opet
postavimo to onda za akademsku struku, ali ovaj deo, faktičnost izveštaja, pogotovo što se tiče dela u medijima, je zabrinjavajući, jer unosi sumnju u čitav taj deo izveštaja. Zahvaljujem. Kolega, ja sam gostovala u političkoj emisiji na mađarskom sinoć na RTV-u. Reč ima narodni poslanik Natan Albahari. Morat ćete, da. Vidim vas, izvolite. Zahvaljujem se. Poštovani kolege i koleginice, poštovani ambasadore, poštovana ministarka Miščević, prvo želim da se zahvalim što smo uspeli ovako brzo da organizujemo ovaj sastanak. Kao što je gospođa Elvira Kovač rekla na početku, mi smo još ranije hteli da imamo priliku da pričamo o ovom izveštaju, ali smo čekali prevod na srpski i sada imamo tu priliku da razgovaramo sa vama. Mislim da je važno da ne samo ovaj odbor, ali da svi odbori u Narodnoj skupštini imaju priliku da razgovaraju sa svojim resornim ministrima i nadam se da je ovo početak uspostavljanja dobre prakse koja će se nastaviti ne samo kod nas ovde na ovom odboru, ali u cijeloj skupštini, da ministri će dolaziti pred odbor da razgovaraju sa poslanicima, jer to jeste jedna od naših funkcija koje smo rekli na početku kad smo konstituirali ovaj odbor u jednoj kontrolnoj svrsi prema vladi i naš posao je da ohrabrimo promene i da damo kritike tamo gde treba da se daju kritike. Pre nego što se osvrnem na sam izveštaj, hteo bih samo jednu stvar da naglasim koju čujem i danas malo se ovde provuklo i u ranijim sastancima koje smo imali na odboru, kao i na tako smo imali izbor vlade i premijerka, što je odgovor koje je dala na moje izlaganje. Jedna stvar koja se često provlači je to da se ovde ovaj proces shvata vrlo tehnički, da je proces pristup Evropskoj uniji donošenja nekih zakona, implementacije takvih zakona i da je to sve što je neophodno od Srbije. Ali, mislim, kao što vi dobro znate, ali pitanje je samo koliko su upoznati članovi vladajuće većine i vaše kolege u vladi, proces pridruživanja Evropskoj uniji je politički proces. I politički proces zahteva i političke poruke, koje se vrlo pažljivo slušaju, koje dolaze iz Beograda u svim poglavima. Ne samo kad pričamo, na primjer, o spoljnoj politici, ali neophodno je, ja se nadam da ćemo to da vidimo od ove buduće vlade, neophodno je čuti pozitivne poruke, neophodno je pokazati našim partnerima iz Evropske unije i države članice da je Srbija zaista posvećena ovim poslom i da mi vidimo Evropu kao partner i da smo spremni da zajedno u partnerskoj i prijateljskoj atmosferi rešavamo sve probleme, reforme i ostale stvari koje dolaze na dnevni red. To ne znači da ćemo provjeri sve prihvatiti momentalno bez ikakve reči i diskusije što dolazi iz Brisela. Ne, naprotiv. Tamo gde se ne slažemo, moramo to da kažemo i da nađemo rešenje u tom neslaganju. Ali način na koji se to radi, da pojedini ministri izlaze u bivšoj vladi sa vrlo negativnim i opasnim izjavama, svakako ne doprinosi tom procesu. I nadam se da, to ne moram vama da govorim, ali nadam se da vaše kolege i da članovi vladajuće većine i u Skupštini, verujem da u ovom odboru se to razume, ali nadam se da se to i razume i u ostalim delovima vlasti i u Skupštini. Što se tiče samog izveštaja, jedna od stvari koja nas u Pokretu slobodnih građana i opoziciji generalno vrlo zabrinjavuje je sloboda izražavanja i deo o medijima, medijskih sloboda. U proteklih skoro 10 godina vlasti Srpske napredne stranke, videli smo da mediji
do jedne mere služe da pozitivno prikazuju predsednika Vučića i način vladavanja poslednjih ovih 10 godina. Uloga medija treba da bude prikazivanje istine. Naravno da postoje i u drugim zemljama mediji koji su malo više konzervativni, mediji koji su malo više liberalni, i to je sasvim u redu. Ali nije u redu kad mediji sa nacionalnom frekvencijom imaju identičnu poruku i zastupaju identični stav. Tu nešto onda nije u redu. Dozvolite mi da citiram par rečenica iz samog izveštaja, jer mislim da je jako bitno da građani čuju opis i analizu koje se ovde nalazi, koji generalno nemaju priliku da čuju ovo. Tako da samo ću par segmenta da citiram, mislim da je vrlo važno. Što se tiče slobode izražavanja. Srbija je ostvarila izvestan nivo pripremljenosti u vezi sa slobodom izražavanja. Uopšteno govoreći, u izveštajnom periodu nije ostvaren napredak u pogledu preporuka iz prošle godine, koje stoga ostaju na snazi. Nastavljeni su sastanci dve radne grupe za bezbednost novinara i nekoliko slučajeva napada i pretnji, policija i tužilaštvo su reagovali brzo, takođe zahvaljujući koordinaciji koje su omogućili te grupe. Međutim, slučajevi pretnje i nasilja nad novinarima i dalje su zabrinjavajući, a celokupno okruženje za nesmetno ostvarivanje slobode izražavanja i dalje treba dodatno ojačati u praksi. Implementacija medijske strategije sve više kasni, što je uticalo na najvažnije mere koje što se tiču izmene Zakona o javnom informisanju i medijima i Zakona o elektronskim medijima. Ovi amandmani su potrebni da bi se uspostavilo transparentno i pravično suvisiranje medijskih sadržaja koji služe javnom interesu, da bi se povećala transparentnost u vlasništvu nad medijima i reklamiranju i da bi se ojačala nezavisnost medijskog regulatora. Čuli smo danas da će biti održan sastanak što se tiče medijske strategije, ali moje pitanje je za vladajuću većinu, šta ste radili protekle 2 godine? Imali ste apsolutnu većinu u Narodnoj skupštini. Zašto u poslednje 2 godine nije ostvaren napredak u ovom polju? Šta se to dogodilo i zašto niste na tome radili? Imali ste kompletnu skupštinu na raspolaganju. Nije bilo uopšte pod nikome, niko da vam omete u radu. Imali ste dovoljno poslanika da je svako mogao da se bavi nekoliko njih po svakom ovom poglavlju i da doprinesete da ovaj izveštaj bude pozitivan, a ne negativan kao što je danas. Druga stvar što se tiče medija je sama institucija, to je REM i regulacija medija. Samo kratko. Nezavisnost regulatornog tela za elektronske medije treba da se ojača kako bi mu se omogućilo da efikasno zaštiti pluralizam medija. 2 člana saveta REM-a su ponovo izabrani. REM je u aprilu 2022. godine objavio poziv za dodelu 4 licence za medijske usluge za emitovanje televizijskog programa s nacionalnim frekvencijama. REM je u junu 2022. godine dodelio sve 4 licence istim prethodnim nosiocima na period od 8 godina. Ali onda takođe se kaže, nije jasno da li je REM efikasno primetio ove kriterijume, jer zakon o elektronskim medijama zahteva se pri razmatranju novih pravnih licenciranih operatera uzme u obzir njihova ranija programska evidencija. Nije jasno ni koliko je proces bio u skladu sa zahtjevima transparentnosti, jer u periodu pre poziva nije objavljena ažurena analiza tržišta. Dogled kasnije u izveštaju se dodaje, u odnosu na izveštaj ODIR-a, da tokom izbora da ove televizije s nacionalnom frekvencijom, privatni TV kanali s nacionalnom pokrivenošću su dodelili 90% pokrivenosti u informativnim programima za predsednika i vladnih zvaničnika, predstavljajući ih u načelno pozitivno. Pa kako možemo da pričamo o bilo kakvoj slobodi medija, o pluralizmu medijskom, ako ove sa nacionalnom frekvencijom 90% vremena u pozitivnom aspektu pokazuju predsednika i njegovu stranku? Kontraargument koji smo čuli od predstavnika vlasti u poslednjem periodu je da mi ne smemo da se mešamo u politiku, u uredništvu medija. To niko o tome ne govori. Ono što mi govorimo je da moramo da imamo efikasni REM koji će moći da sprovodi zakon i sprovodi regulativu kako bismo mogli da imamo barem neki balans na medijskom tržištu. Mediji su preduslov za dalji napredak
u bilo kom smislu i za demokratiju i za evropske integracije i za dobrobit ovih naših građana. Moje pitanje i za ministarku i za vladu, koje su to koraci koje će se preuzmu da bi se rešilo, da bi u ovom izveštaju dobili pozitivnu ocenu što se tiče REM-a i medijskih sloboda. Jer po ovome mi smo sada osuđeni na 8 godina da dobijamo loše ocene, jer ove frekvencije dodeljene na 8 godina. Da li ćemo da povlačimo te frekvencije, da li ćemo da stavimo novi REM, nove članove, ili ćemo nastaviti 8 godina da slušamo i prorusku propagandu i propagandu o predsedniku Vučiću. Zahvaljujem se. Savršen tajming. Nadam se da su narodni poslanici članovi odbora svesni i da poznaju poslovnik, član 75 stav 1 i da mogu da govore do 10 minuta. Ja neću zloupotrebljavati svoju poziciju, pa ću govoriti na kraju, pošto još uvek ima prijavljenih narodnih poslanika. Sledeći je narodni poslanik Predrag Marsenić. Izvolite. Vaš. Hvala. U ime novog DSS-a i POKS-a i naše koalicije NADA želim da postavim sve prisutne, posebno naše goste. I želim da kažem da za nas ovaj izveštaj nije prihvatljiv zbog nekoliko osnovnih razloga. To su razlozi koji se protežu već dosta dugo i odnose se na ono što se dešavalo u prošlosti, a preslikalo se na situaciju danas. Dakle, prvi i najvažniji se može vidjeti već u uvodu dokumenta, to je kontekst 1.1, gde se vidi da će dalje dinamika pregovora zavisiti naročito od normalizacije odnosa Srbije i takozvanog Kosova. To je upravo ono što mi gotovo sve vreme ponavljamo, što nam takvi signali dolazi iz Evropske unije, a tiču se činjenice da mi nećemo moći da postanemo deo Evropske unije ukoliko ne priznamo secesiju Kosova i Metohije. To je za nas, naravno, neprihvatljivo. Ono što je takođe jasno i što se svima nama čini u poslednje vreme, da je došlo do određenog zastoja u takozvanim evropskim integracijama, do zamora samog, ali čak i da nije došlo do toga, u dogledno vreme Srbija neće svakako biti primljena, bar narednih 10 do 15 godina. Zbog toga stojimo na stanovištu da za nas ovako nešto nije prihvatljivo. Drugi razlog je što u samom izveštaju postoje određene kvalifikacije koje su direktno suprotstavljene našim vitalnim državnim nacionalnim interesima, pa čak i vrednostima našeg društva. Kad govorimo o tome, mislim pre svega na određene pritiske koje postoje oko uvođenja sankcija Ruskoj federaciji, mislim da je jasno, želim da govorim iskreno, ne u nekim šiframa. Znači, za nas je to potpuno neprihvatljivo, uzimajući u obzir ne samo interese Srbije, već naše iskustvo iz 90. godine i onih sankcija koje smo imali, koje su u potpunosti razorile naše živote, privredu, ekonomiju, i uvijek su pogađale onaj najslabiji deo društva, ja bih podsjetio na onih 12 banjalučkih beba. I ako ni zbog čega drugog, mi upravo zbog toga stojimo na stanovištu da nikada nikome sankcije ne treba da uvodimo, one jednostavno nikada nisu dobro rešenje. Ono što me uvek brine je nedostatak reakcije iz Evropske unije na određene izjave. Podsjetio bih sad na jednu, po mom mišljenju, zaista katastrofalnu i strašnu izjavu koju sam čuo pre nekoliko dana. To je izjava američkog kongresmena Jamie Raskina, koji je rekao da je Rusija pravoslavna zemlja koja ispoveda tradicionalne vrednosti, zato se mora uništiti bez obzira na cenu koju SAD plaćaju za to. Znam da ovo nije pitanje Evropske unije, ali Evropska unija zbog građana Srbije mora da reaguje na ovu izjavu, zbog toga što smo i mi većinski pravoslavna zemlja koja ispoveda tradicionalne vrednosti. Ja mislim da mora se pošalje jasna poruka da se ne slažete sa ovakvim izjavama koje su, po mom mišljenju, zaista katastrofalne. Navodi se u ovom izveštaju da Srbija treba da ojača institucije za ljudska prava uspostavljanjem postupaka kojima će se obezbediti poštovanje mera Evropskog suda za ljudska prava. I sad ono što meni i što sve nas nekako uvek pogađa je što ispada da se stalno priča o ljudskim pravima samo LGBT populacije. Dakle, ja nisam opet čuo reakciju, niti je i jedno Evropsko udruženje za ljudska prava, niti bilo koga iz Evropske unije, povodom kršenja, grubo kršenja ljudskih prava Ivana Todosijevića, koji je osuđen na godinu dana zatvora, zbog toga što je izjavio da je Račak bila lažna false flag operacija. 85% građana Srbije misli to isto i misli da je to urađeno da bi bilo opravdanje za NATO agresiju na našu zemlju. Ja mislim da mora neko da iskreno kaže šta zaista jeste bilo.
Dakle, to su neki osnovni razlozi. Naravno, to ne znači da je ovaj ceo izveštaj netačan i da se ne slažemo sa svim stvarima. Postoje stvari koje su vrlo korektno i pošteno ovde ovi date. Naprimer, oko izbora iz aprila 2022. Zaključak je da je bilo osnovnih sloboda koje su poštovane tokom procesa, ali da je bilo nedostataka, nejednakih uslova, ono što je posebno loše, pritisaka na zaposlene u javnom sektoru i zloupotreba administrativnih, dakle, državnih resursa. Mislim, ono što moramo svi da priznamo, ja mislim da bi to bilo korektno s naše strane, je da su ovi izbori ipak bili malo drugačiji od prethodnih, da su bili slobodniji i kao rezultat toga mi smo danas u ovom parlamentu i sedimo ovde na ovom odboru. Ono što jeste problem, znači postoje ti nedostaci, oni se tiču uglavnom kodeksa ponašanja, to je vrlo korektno rečeno, i vređanje političkih protivnika. Ono što ja mislim da mi zajedno kao društvo, zbog nas samih treba to da popravimo, ne zbog Evropske unije ili bilo koga drugog. Dakle, moramo da poradimo malo više na tom razumevanju, pa čak i kad imamo različite stavove da jednostavno se ne svađamo i ne vređamo zbog toga. Pravosuđe je osnovna ljudska prava. Kad je u pitanju, znači, borba protiv korupcije, u izveštaju se navodi da je postignut određeni napredak i da je povećan broj optužnica i prvostepenih presuda. To jeste tačno. Mislim, ono što mi kao država, čini mi se, nismo dovoljno jasno uradili je poruka građanima da će taj obračun sa korupcijom biti jači, oštriji. I u samom izveštaju je naznačeno da ne postoji strategija, ja se s tim slažem. Čuo sam za neke slučajeve u medijima, ja ne znam koliko je tačno, neke visoke političke korupcije, to nije rešeno među vremenu. I mislim da i tu kao društvo mi moramo da pokušamo da uradimo bolje, da zaustavimo te stvari. Isto se odnosi na borbu protiv organizovanog kriminala, mislim da i tu kao društvo, bez obzira ušli ili ne ušli u Evropsku uniju, moramo da uradimo bolje. E sad, kada reč o osnovnim pravima, opet se vraćam na onu priču, jer je nekoliko puta u ovom izveštaju rečeno oko prava LGBT populacije, problem oko Europride-a. Ja nisam video nikakav problem oko Europride-a. Veći problem je što je bilo podrške za to od strane države, jer je, čini mi se, premijerka uputila 2019. pismo prilikom apliciranja Beograda. Mi smatramo da je to greška, da to nije interes našeg društva. To može biti možda premijerkin lični interes, ali ne može biti interes naše društva i da takve manifestacije ne treba da se održavaju ni u našem glavnom gradu, niti bilo gde drugde po Srbiji. Takođe smatramo da je pomenut zakon o istopolnom partnerstvu u ovom izveštaju. On se često zloupotrebljava, vrlo često se koristi kao sredstvo političke prinude i političkog pritiska na našu zemlju. To nije zakon koji može da bude donet zato što je suprotan Ustavu, a realno je suprotan sa vrednostima našeg društva. Dakle, ono što takođe mora da se kaže, postoji određen problem sa položajem LGBT populacije u našoj zemlji. Mi kao desničarska stranka smatramo da treba pomoći ljudima u ostvarivanju onih prava koja mogu da im se ponude i koje zaslužuju da imaju, a to je, znači, pravo na nasleđivanje imovine, pravo na zdravstvenu zaštitu. I to je sasvim moguće kroz izmenu postojećih zakona. Mi 20 godina to nismo uradili i onda praktično imamo problem jer se stalno nameće nešto kao ideja koja, nažalost, za nas, opet ponavljam, kao pravoslavno, većinski pravoslavno društvo sa tradicionalnim vrednostima nije prihvatljivo. Što se vizne politike tiče, čini mi se da je predsednik 28. oktobra izjavio da će tu biti usklađivanja. Ja bih samo napomenuo da, i nadam se da to neće značiti da ćemo uvesti vize za kineske i ruske državljane, s obzirom da je u poslednjih pa pola godine 104.000 ruskih državljana došlo i našlo utočište u Srbiji, isto je tako verovatno i za ukrajinske državljane. Znači, mi smatram da je naša te politika neutralnosti u stvari pokazala se kao ispravna. I na kraju da ne dužim, dakle, naša pozicija je da treba da nastavimo široku i možda i najširu moguću saradnju sa Evropskom unijom na obostranu korist, ali uz određeno redefinisanje odnosa, zbog toga što sam i rekao na početku, pred nas se nekako uvek stavlja taj uslov, a to je priznanje secesije Kosova i Metohije. Vrlo često čujemo da ako želite da uđete u neku organizaciju, treba da poštujete određena pravila. Ja se potpuno slažem s tim. I mi treba da poštujemo pravila koje važe. Ali ta pravila moraju da važe za svakog podjednako. Za nas važe pravila za
koje nisu važile ni za jednu državu koja se učlanjivala u Evropsku uniju. To pokazuje određenu vrstu, ne mogu da kažem licemerja, ali dvostrukog standarda koji Evropska unija konstantno pokazuje prema nama. I ja mislim da je ovo i dobra poruka i da Evropska unija, i potpuno se slažem s ovim što ste vi, gospođo Filipovski, rekli, da je Evropska unija sama proceni da li je odnos koji ima prema nama u potpunosti fair i korektan i da li može da se u isto vreme zalaže za ono što se dešava u Ukrajini, za teritorijalni integritet Ukrajine, a da ne poštuje teritorijalni integritet Srbije. Pritom, ja ne mislim ovde, gospodine Žiofre, na vas, ali smo čuli takve izjave mnogo puta iz Evropske unije i od gospodine Šolca i od gospođe Berbog, tako da jednostavno moramo da redefinišemo odnose, moramo biti partneri i ako želimo da idemo dalje, da idemo dalje na pravi način. Hvala vam. Reč ima narodni poslanik Robert Kozma. Hvala vam. Ja bih na početku, isto opet u ime Zeleno-levog kluba Ne dajmo Beograd, da pohvalim ovaj model okupljanja i ovu praksu i stvarno se nadam da će postati praksa i ovim volio bih takođe da pozdravim i uvaženu ministarku i poštovanog ambasadora, kao i koleginice i kolege. Na početku bih volio da kažem da mi je zapravo na neki način žao što se u prethodnim nedeljama najviše potenciralo to pitanje usklađivanja sa zajedničkom spoljnom i bezbednostnom politikom. Mislim da je pitanje uvođenja sankcija Ruskoj federaciji zapravo nekako pomerilo fokus sa razgovora o onome što bi trebalo da bude suština pristupanja Evropskoj uniji, a to je izgradnja demokratskih institucija. I u tom smislu izgradnja i vladavine prava i pravne države, ali i kvalitetnih javnih usluga koje se pružaju građanima. Mislim da to neispunjavanje zahteva Evropske unije da Srbija uvede sankcije Rusiji, samo jedan od problema koji se navodi u izveštaju, a koji vladajuća većina koristi kao izgovor za dodatno usporavanje procesa pridruživanja Evropskoj uniji. U izveštaju se jasno vidi da Srbija ima i ozbiljnih problema i izazova sa slobodom medija, sa borbom protiv korupcije, takođe i sa energetskom bezbednošću, kao i zaštitom životne sredine, od čega mislim da se svako od nas može složiti sa pitanjem zagađenog vazduha koji i te kako dišemo ovih dana u većini gradova u Srbiji. E sad, tu nadolazimo do jednog problema, a to je da se nekako posle ovih 10 godina teško može očekivati od vladajuće većine da, na primer, reši problem korupcije, jer ga na neki način svojim nečinjenjem oni i ne proizvode, jer ne otklanjaju prepreke u tom smislu da uspostavimo institucije koje rade u korist građana. Takođe, ne može se očekivati od vladajuće većine da razreši pitanje slobode medija, jer su oni ti koji zapravo i pobeđuju na izborima baš zbog te kontrole i zloupotrebe medija. I ovde možemo da se osvrnemo nekoliko u tom smislu, jel da, tačaka koje su naglašene u samom izveštaju, a počeo bi od toga kada bismo pokušali da sumiramo kakve su kvalifikacije za različita poglavlja i za različite oblasti. Mi tu ne bismo naišli na kvalifikacije dobar napredak, nego tek određeni napredak, a u najvećem broju poglavlja ograničen napredak, a onda se negde konstatuje i nema napretka. Tako da neka zbirna ocena u tom smislu teško da bi bila pozitivna, ili su nam u proteklih 10 godina toliko standardi pali nisko da se zadovoljavamo i kada nam se kaže da je ograničen napredak postignut. Kada govorimo o povratku pluralizma u parlament, svakako to moramo svi da pohvalimo, međutim, odmah tu ide i jedan zarez, a to je da, bez obzira na međustranački dijalog, ipak je ostalo jedno nejednako polje takmičenja samih političkih aktera i to se ne može u tom smislu tako olako preći preko toga ako se u istom izveštaju konstatuje da postoje i dalje napadi na političke protivnike, pre svega verbalni napadi, optuživanja, na primjer da ste izdajnici i tako dalje. Takođe, kada govorimo o slobodi izražavanja, mislim da je tu svima jasno da tu nije ostvaren napredak.
i da je to jedna od ključnih stvari na kojoj se nadam da će i ovaj odbor raditi, a i nova ministarka da na neki način vrši pritisak i podseća svoje kolege, ministre i ministarke šta bi trebali da urade. Kada govorimo o radu REM-a, on je u tom smislu jasno kritikovan zbog dodela nacionalnih frekvencija istim onim TV stanicama koje su kršile zapravo pravila REM-a. A takođe, ja bih se tu osvrnuo na još jednu stvar, a to je finansiranje medija kroz projekte. I da kada bi se pogledalo koji su to mediji koji dobijaju najviše finansija kroz projekte, bili bi upravo oni mediji koji krše kodeks novinara. I uzet ću ovde jedan od poslednjih primera, jeste tabloida Informer. Tabloida koji je pre samo nekoliko nedelja imao jedan tabloidni skandalozni intervju sa osuđenim silovateljem, na način da je pristupio toj temi tabloidno, da je ponovo traumatizovao žrtve, pa čak i na neki način doprineo legitimizaciji kulture silovanja. I zbog toga su i nastali protesti upravo po tom pitanju. A taj Informer zapravo prima poprilično novca kroz javno finansiranje, odnosno kroz projekte. Kada govorimo dalje o pitanju slobode medija, u izveštaju se opet naglašava izostanak napretka u oblasti bezbednosti novinara, u tom smislu sprovođenja medijske strategije, ali ono što je takođe tu isto zanimljivo jeste kada govorimo o odnosu prema akterima koji takođe iznose svoja mišljenja. I ovde se opet konstatuje kontinuitet na neki način blaćanja organizacija civilnog društva koje samo rade svoj posao i u tom smislu daju smernice koje po njima bi zapravo doprinele uspostavljanju i demokratske države i vladavine prava. Ono što mi se čini da je ključno i da se konstatuje izveštaj jeste da treba da vratimo zapravo pitanje evropskih integracija na osnove, a to su pitanje vladavine prava i poglavlja 23 i 24, ali takođe povezano sa time mi imamo i situaciju gde kada se govori o javnoj upravi se jasno konstatuje da postoji nešto što se naziva vedeizacija države, odnosno u oblasti upravljanja ljudskim resursima otprilike polovina zaposlenih na radnim mestima viših rukovodilaca i dalje zaposlena u svojstvu vršioca dužnosti. I mislim da je ovo jedan od ključnih problema na kojem bi moralo da se radi. I odmah da kažemo zašto se neko drži u statusu vršilaca dužnosti, jeste zato što je konstantno stavljen u poziciju u kojoj ne zna da li će imati pun mandat, da li će stvarno biti zaposlen, i u tom smislu konstantno je stavljen u poziciju koja ne može na pravilan način da iskaže svoj integritet. Odnosno, može već kako sutra biti smenjen. Mislim da to nikako ne doprinosi zapravo uspostavljanju demokratskih institucija. I ono što bih takođe voleo da u tom smislu još dodatno napomenem, jeste kada govorimo o vladavini prava. Tu se ne radi samo o postupanju državnih institucija. Tu se radi o tome da u konačnici građani nemaju kvalitetne usluge, kao što je i kvalitetno obrazovanje, i kvalitetno zdravstvo, i kvalitetna socijalna zaštita. Mislim da o vladavini prava i pravnoj državi ne treba da govorimo na apstraktan način. Jer, na primer, ukoliko se zaposleni u zdravstvenim ustanovama primoravaju da idu na neki vid javnog kupljanja podrške vladajućoj većini u trenutku kada je njihovo radno vreme, to znači da su građani zapravo koji su bolesni i otišli, na primjer, u dom zdravlja, uskraćeni za zapravo zdravstvenu uslugu. I to za onu uslugu koju zapravo plaćaju svojim novcem, jer plaćaju porez u ovoj državi. A takođe, kada govorimo o vladavini prava, i to se isto konstatuje u izveštaju, jeste da nedostatak vladavine prava utiče i na slabašan privatni sektor, jer u tom smislu ne postoji pravna sigurnost za male i srednje biznise, koji onda mogu da znaju da deluju u određenom pravnom okruženju i šta može da se desi ako pokrenu određene investicije ili određenu proizvodnju. I tu bih stao, hvala vam. Ja molim narodne poslanike da budu strpljivi, vidim sve prijave i pokušavam da po redu sledu prijavljivanja dajem reč. Sledeća je narodna poslanica Jelena Kalajdžić. Izvolite. Dobar dan svima. Moje ime je Jelena Kalajdžić.
Morat ćete još jednom da pritisnete mikrofončić, da ja uključim odavde. Izvolite, ništa ne pritiskajte. Izvinjam. Dobar dan svima, moje ime je Jelena Kalajđić. Poštovani poslanici i poslanice, poštovana ministarko, poštovana predsednice, poštovani ambasadore, moram da kažem da najjači utisak tokom čitanja ovog izveštaja, a verujem da je i većini prisutnih, to što smo nazadovali u oblasti zajedničke spoljne, bezbedonosne i odbrambene politike i na osnovu toga da smo bili usklađeni ranije u prethodnoj godini 64%, a danas je to svega 45%, zaista mislim da smo mi kao Srbija pali godinu i da vreme ne radi za nas. Ono na što ću se ja posebno osvrnuti jeste na temu poljoprivrede i IPARD fondova koji su nama, odnosno našim poljoprivrednicima na raspolaganju. To se nalazi na 140. strani i piše da kaže, samo moment, što se tiče ruralnog razvoja, Srbiji su povereni zadaci u vezi sa izvršavanjem budžeta za 4 mere u okviru programa IPARD 2. Međutim, još uvek se čeka implementacija mere tehnička pomoć i kašnjenje u isplatama po programu IPARD 2 u 2021. godini rezultirala su gubitkom od 3,7 miliona evra IPARD fondova uz značajan rizik od daljih gubitaka u 2022. i 2023. godini. Ja moram da kažem da je to zaista ogroman problem između ostalog i ja sam poljoprivredni proizvođač, ali dosta idem po terenu i to je veliki problem poljoprivrednika zato što agrarni budžet čini veliki, odnosno IPARD fondovi čine značajan deo celokupnog agrarnog budžeta, ti IPARD fondovi apsolutno ne dolaze do naših poljoprivrednika i dosta sredstava koji su namenjeni i koji zaista su potrebni poljoprivrednicima propade. Razlog za to jeste zato što oni čak nisu ni obavešteni o tim projektima kada su konkursi, znači ako neko hoće da se informiše kada su ti IPARD projekti, on mora baš da sedne za računar i da to posveti se tome dobrih nekoliko sati da bi našao, da li izašao. Jednostavno mislim da to mora da bude dosta javnije kako bi naši poljoprivrednici mogli da konkurišu. S druge strane, ja sam o tome pričala i na odboru za poljoprivredu, znači potrebno je regulisati to da više naših poljoprivrednih proizvođača može da konkuriše, zato što postoje određeni striktni uslovi za te IPARD fondove ko može da konkuriše i, nažalost, naši poljoprivredni proizvođači, toliko nam je zaostala poljoprivreda, da ni ne mogu. I zbog toga, zbog te neusklađenosti, mi gubimo ogroman novac koji je veoma potreban našim poljoprivrednim proizvođačima. Dalje, na ono na što hoću takođe da se osvrnem, jeste socijalna uključenost i zaštita sa osvrtom na siromaštvo, što se nalazi na 119. strani. Ne mogu da se otrgnem utisku da čak 46,1% našeg stanovništva u Republici Srbiji smatra sebe siromašnim. Znači, toliko o tom našem razvoju Srbije i ekonomskom tigru, gde imamo skoro 50% ljudi da smatra da je siromašno. Znači, to je veoma visok procenat ljudi koji teško žive u našoj zemlji. I na kraju, ono što mi je takođe jako bila zanimljiva tema, jeste klimatske promene i zaštita životne sredine. Smatram da se tome apsolutno ne posvećuje pažnja kada su u pitanju klimatske promene u strategiji koju je radilo Ministarstvo poljoprivrede, klimatske promene su evidentne. To je naročito u Srbiji. Naročito je Srbija pogođena klimatskim promenama. Imali smo u poslednjih 10 godina, 6 godina je bilo sušnije. Apsolutno do sada se ništa nije uradilo po tom pitanju i mi imamo navodnjavanje poljoprivrednih površina svega 3%, što je, ja mislim, najmanji procenat u svijetu. Tako da sa tog nekog aspekta klimatske promene uopšte se ne uzimaju za ozbiljno, a one su izuzetno, izuzetno važne u narednom periodu. Što se tiče zaštite životne sredine, ja smatram da je naša životna sredina ovde jako ugrožena kada je u pitanju i kvalitet vode i kvalitet vazduha. Kvalitet vazduha, evo, poslednjih dana možemo videti da nam je da smo treća država u svetu koja ima najzagađeniji vazduh, što je veoma veliki problem, a kada je u pitanju kvalitet voda
imamo grad Zrenjanin koji uopšte nema pijaću vodu i to je veliki problem, a takođe preti i da dobar deo Vojvodine uskoro ne bude imao pijaću vodu. Tako da sa aspekta zaštite životne sredine, mislim da treba posvetiti mnogo veću pažnju, jer mislim da nam je zaštita životne sredine, nekako da upotrebim tu frazu, zadnja rupa na svirali, prvo ćemo sve odraditi, pa ćemo onda da vidimo šta ćemo sa našom životnom sredinom, što se ogleda i kroz otvaranje mnogobrojnih fabrika i svega ostalog gde evidentno utiče na zagađenje vode, vazduha i zemljišta. Toliko od mene, hvala. Reč ima narodna poslanica Dunja Simonović-Bratić. Izvolite. Dobar dan svima. Pozdrav svim gostima i vama ispred Evropske unije, ministarki, novinarima i svim zainteresovanim učesnicima. Da vam pravo kažem, slušajući cijelu ovu debatu ovde, prosto mi vas je negde žao. S jedne strane imate ove koji vas kritikuju, s druge strane imate ove koji vas mole da nas još nekom jačom batinom udarite. I zato ću ja samo imati par komentara, već je dosta vremena podmaklo, iako imamo mi poslanici po 10 minuta. U ovom delu oko spoljne bezbednosne politike na 152. strani, završetak je sledeći. Ovo je naravno srpski prevod, sad ne znam da li će kolege koje prevode koristiti original, pretpostavljam da hoće. Znači, što se tiče hibridnih pretnji, EU je ponudila istraživanje hibridnog rizika za Republiku Srbiju u 2018. godini kao mehanizam koji bi mogao da ojača otpornost i kapacitet Republike Srbije da odgovori na hibridne izazove. Od navedene ponude nije bilo nikakve interakcije s Republikom Srbijom po ovom pitanju. Rusija je nastojala da instrumentalizuje svoj odnos sa Srbijom i primenila je hibridne taktike, uključujući kampanju dezinformacija koja ima za cilj da diskredituje Evropsku uniju. Ispitivanje javnog mnjenja u Srbiji pokazuje da je ona podložna ovakvim kampanjama, čemu bi vlast u buduće trebalo aktivno da se suprotstavi. Ovde ne bi tumačila ovaj deo da je Srbija, to je srpski građani i građanke da su podložni ovakvim kampanjama, ovo bi mogli da se tumače onako malo maliciozno, nama fali navođenje, da ne kažem tutor, ali pošto je to bilo 2018, da se vam je zanima kakav je to plan i program bio, vrlo sam zainteresovana, ali sada je 2022. Mi svi znamo da se ovi izveštaji pripremaju mesecima i da umeđu vremenu od kad ste koncipirali izveštaj i pripremali ga, prošlo je sigurno nekoliko meseci i okolnosti Evropske unije su se promenile. I vidite kako imate pritisaka takođe, ni vama nije lako i što se tiče energetike koja se odnosi i na nas i na sve vaše članice. Pa me zanima, ako ste se vi rešili ovih hibridnih pretnji u odnosu prema svim američkim državama kao Evropska unija, da li biste onda nama mogli dati neki model kako inače da se rešavamo svih tih hibridnih pretnji, da ne bi bilo kao jednoj našoj srpskoj dobroj poslovici koja kaže smela se koza ovci, vidio je se vuna. Toliko, hvala vam puno. Narodni poslanik Milan Radin se drugi put prijavio, ali pošto mu je preostalo vremena i rekao je da će kratko, izvolite. Naravno, za izrekanje, da li će mikrofon? Samo slučaj, ništa. Molim vas, pritisnite ponovo mikrofončić. Izvolite. Odlično, da. Zahvaljujem sada. Kratko ću samo, s obzirom da smo čuli u prethodnom periodu veliki broj stvari koje faktički većina njih ima manje veze sa izveštajem koliko ima veze sa pojedinim političkim stanovištima i to je, vaša ekscelencija, ono što sam rekao. Pogotovo što se tiče medija. Faktičke greške u izveštaju dovode do ovako nečega. Problem toga s kime su obavljene konsultacije pri izveštavanju što se tiče slobode medija, što se tiče generalno stanje u medijima, stvara političku nesigurnost. Evo, recimo, ja mogu reći, ja sam bio zabezeknut kada je jedan, nazovimo ga dnevni list, iako ga smatram takođe za tabloidni, proopozicioni, imao intervju takođe sa silovateljem, sa glumcem jednim poznatim. I to nije izazvalo ni izbliza takvu reakciju javnosti na moju veliku žalost. Takođe, da, mislim, što se tiče socijalne politike,
U to nisam htela da ulazim, jer je stvarno dosta stručno i zakukuljeno. Ako sam ja uspeo dobro da vidim, tu je korišćen Džinijev koeficijent pri stvaranju tog izveštaja. A korišćenje Džinijevog koeficijenta je vrlo nepouzdano, s obzirom da po Džinijevom koeficijentu Bangladeš i Holandija imaju jednak Džinijev koeficijent i niko ne može da mi kaže da su Bangladeš i Holandija na jednakom stupnju raspodele bogatstva. Problematika je. I ta problematika dovodi do lažnog predstavljanja u političkom životu, a sve tirade koje imamo o stanju u medijima od strane opozicije imaju neku vrstu potpore, apsolutno samo političke potpore u ovom izveštaju za koji smo već utvrdili da u pojedinim svojim delovima je faktički netačan. Vrlo, vrlo problematično. I ne doprinosi političkoj stabilnosti. Nadalje, što se tiče izbora, takođe, ne znam koliko je ovde, nešto sam vidio, ali po mom skromnom mišljenju, u izveštu nije dovoljno primećeno koliko je unešeno razgovora na dva različita koloseka pre sprovođenja ovog izbora. Šta više, znam da smo u prethodnim izveštima bili kritikovani zbog promene izbornih uslova čitav kvartal pred izbore, i to izbornih uslova koji su spuštali granicu i pomagali opoziciji da uđe u parlament i ostalo, dok s druge strane, druge zemlje koje su sad takođe dobile status kandidata su menjali izborne uslove na dan, sam dan izbora, koliko sat vremena pre zatvaranja birališta. Korišćenje pogrešnih metodologija. Korišćenje, koleginica upotrebila izraz malicioznih, ja ne bih išao u tome, ja nisam maliciozan pri kritici ovog izveštaja, ja smatram da sam vrlo konstruktivan. Zato što ne mislim da iko u Evropskoj uniji želi da kroz ovakve greške u izveštavanju daje, uzima bilo kakvu političku stranu. Ja bih bio šokiran da se tako nešto zapravo dešava i stvarno ne mislim da je to problem. S druge strane, sad opet, pošto se provlačilo pogled 31, moram da kažem da postoji otvoreno pitanje koje niko za sad još uvek nije pomenuo i dalje u domenu akademskom. Da li su mere koje su pojedine zemlje, članice Evropske unije, članice NATO pakta, preduzele protiv Ruske federacije u skladu sa Haškom konvencijom iz 1907, u skladu sa Ženevskom konvencijom, da li se mogu smatrati merama koje bi mogle biti smatrane za agresiju? Ja razumem da zemlje koje su u pojedinim vojnim savezima, a Evropska unija po svom osnivačkom aktu takođe ima i tu zaštitnu klauzulu, da li oni sebi to možda mogu da dozvole? Srbija je vojno neutralna zemlja, Srbija nije ni u jednom vojnom savezu. I bilo kakav korak koji bi Srbija preduzela u tom pravcu je beskonačno mnogo rizičniji nego što preduzima bilo koja druga država, članica Evropske unije ili NATO pakta. I bojim se da to niko nije konstatovao ovde. To su neke stvari gde samo ovakav način izveštavanja stvara konfuziju među građanima. Bojim se da donekle čak stvara i ono na šta se svi ovde žalimo, taj donekle pad mali, ali primetljiv raspoloženja građana Srbije prema Evropskoj uniji. I za to ne mogu stalno i svaki put da budu krivljeni ni poslanici, što smo slušali par puta, čak ni poslanici opozicije koji su, ne mogu poslanici opozicije koji su protiv Evropske unije za to da preuzmu zasluge. Koliko najviše za tako nešto jesu zaslužni ovakvi polovični izveštaji koji onda bivaju iskorišćeni za najjeftiniju političku propagandu. Ja vas samo molim, eto, u buduće, da nam ostaje nada da će neki budući izveštaji biti, što se toga tiče, mnogo potkovaniji, da nećemo koristiti polovičnu metodologiju, da nećemo koristiti metodologiju koju su zemlje Evropske unije izbacile zato što shvate da je polovična, a koristiti je na primerima država koje su kandidati. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Ovim drugim krugom smo otvorili drugi krug i za sve ostale, ja tačno znam koliko minuta ima, tako da vidim prijave i podsjetila bih vas da ja nisam iskoristila ni svojih 10 minuta, pošto pokušavam da budem na kraju. Verujem da svi želimo da čujemo odgovor kako ambasadora, tako i ministarke, a oni koji prate kalendar Narodne skupštine, ne morate da odustanete, vide da smo mi najavili konferenciju za štampu, ali upravo smo javili novinarima na koju očigledno kasnimo. Stoga, ne morate da odustanete od minuta i po. Koleginica Ksenija Marković, izvolite. Dana, evo ja ću se truditi da budem kratka.
Ja sam začuđena ovim pristupom da sada sumnjamo u verodostojnost metodologije i podataka. Prvo, polovina podataka koje se nalazi u ovom izveštaju je upravo dala Vlada Republike Srbije. To je broj jedan. A broj dva, moje pitanje predstavniku i vladajućoj koaliciji i Srpskoj naprednoj stranci, da li je ova strategija Srpske napredne stranke nova? Da sada u ceo proces izveštavanja uvodimo sumnju u izveštaj i želimo da ga... Ne obraćamo se direktno narodnim poslanicima i ne... Ja se izvinjam, znači samo me zanima, znači da li imamo sada, govorimo, doveli smo u pitanje verodostojnost podataka i verodostojnost metodologije. Eto, tu je ministarka Mišević, možda će ona najbolje moći da da odgovor na to pitanje. Ja sam samo prosto iznenađena ovakvim pristupom. Jel onda postavljamo pitanje čemu ceo proces, ako ne verujemo ni podacima, ni metodologiji? Znači, samo da naglasim, mi raspravljamo izveštaju Evropske komisije, koji nam predstavlja ambasador ili šef delegacije Evropske unije u Srbiji. Pošto pregovore vodi Vlada Republike Srbije, pozvali smo i matičnog ministra, a mi se među sobom ne svađamo, već svako iznosi svoje političko viđenje. Stoga ja nisam ulazila u sadržaj ni jednog obraćanja, jer sam objektivan, predsedavajući i ja ću na kraju izneti neka svoja viđenja. Stoga vas molim da ne izazivamo sada replike. Svesna sam toga da u sali imamo i narodnog poslanika koji nije član ovog odbora. Za sada se nije prijavio, ali signalizira. Morat će da sedne za neku jedinicu malo kasnije. Imamo još Robert Kozma, minut i po. Izvolite. Ja bih samo, pošto smo ovde svašta nešto čuli, pa vidim da su i predstavnici vladajuće većine dovode u pitanja statistiku ove države. Mislim da to nekako mi je prosto čudno da tako nešto rade. Prozivaju nas da se bavimo politikom, pa ja bih da kažem da se svi mi ovde bavimo politikom, mi smo narodni poslanici. Ministarka Miščević se bavi politikom, ona je ministarka. Uvaženi ambasador se bavi politikom, on je ambasador. Tako da prosto, ako ne želite se baviti politikom, mislim da ste onda ipak pogrešili dom. To je jedna stvar. Druga, s obzirom da se govori o različitim statističkim pokazateljima, pa se onda kažu da su zakukoljeni i teški, pa nemojte se onda baviti njima ako vam ne ide. Ali evo jedan podatak koji isto govori sama državna ustanova, Zavod za statistiku, a na koji se poziva i tim za smanjenje siromaštva. Kada govorimo o ekonomskom tigru, kako vladajuća većina voli da prikaže Srbiju, ja bih samo da kažem, na primjer, da je u tom ekonomskom tigru u septembru prošle godine medijalna zarada bila 50.000 dinara, da je 27% zaposlenih primalo zaradu između 35.000 i 50.000, a 23% zaposlenih oko 35.000 dinara. Sad vi slobodno napadajte Zavod za statistiku i druga vladina tela, ali onda mislim da ste u velikoj konfuziji. Hvala vam. Znam, zato sam i rekla da ne ulazimo u sadržaj. Zamolila sam narodne poslanike da ne ulazimo u direktan napad, jer ne želim ovu raspravu koja je bila do sada kvalitetna i maksimalno korektna i svako je dobio svojih 10 minuta, čak će u skladu sa poslovnikom dobiti član koji nije narodni poslanik koji nije član ovog odbora, posle mene. Stoga vas zaista molim da svi imamo razumevanja i imat ćemo plenarnu sednicu. Ne mogu da vam kažem tačan datum, ukoliko se neki narodni poslanici će potpisati zaključke posle rasprave, ali naročito sa gostima, mislim da ovo nije ni vreme ni mesto, ali naravno sva čija politička volja je kako će da koriste svoje vreme. Dakle, da naglasimo, ja ne želim nikoga ni da branim ni da napadam, već da budem objektivna i zaista je činjenica da je ovo jedan sveobuhvatan dokument, detaljan, objektivan, kako smo i na samom uvodnom izlaganju čuli, fair, i kako on nastaje uz ogroman posao Evropske komisije sa saradnjom i delegacije Evropske unije koja je ovde i neko je to formulisao, državni organi bi bilo najbolji odgovor, a i sama Narodna skupština, dakle i mi smo odgovorili za određena pitanja i dali svoj doprinos u pripremi ovog izveštaja. Ja verujem da određeni narodni poslanici misle da
računanje vremena počinje time kad su oni ušli u ovu Narodnu skupštinu, ali pošto volimo kontinuitet i red je da pričamo o tome šta smo radili u prošlosti, naročito ovaj odbor koji je pohvaljen i u ovom i u prethodnom izveštaju. Dakle, mi smo sami na sopstvenu inicijativu uveli to da rasprave, mogla sam ja kao predsednik odbora da preuzmem izveštaj i da ne pričam uopšte o tome, to je radio, na primer, jedan od prethodnih predsednika ovog odbora. Mi organizujemo sednicu odbora, otvoreno pričamo o meneci, svih nas je, verovatno, osim ko nema tu političku viziju, da napredujemo ka Evropskoj uniji i mi smo sami pre dve godine prvi put predložili da naši zaključci ili te zaključci članova odbora zbog nekih formalnih stvari, narodnih poslanika, idu na plenum. Imali smo prvu raspravu u decembru 2020. pa u decembru 2021. imat ćemo i ove godine. Ali opet, kada se neko bavi evropskim integracijama, treba da razmišlja o svemu šire, kao što je ministarka rekla. Dakle, i o tome da li raspravljamo, recimo, o izveštajima nezavisnih regulatornih tela, da li što je Skupština uradila, što je činjenica i prošle godine. Možda smo sa nekim stvarima kasnili, ali opet i to se sve konstatuje, jer ja bih najviše žela da pričam o radu same Narodne skupštine, jer neko je tu u svom izlaganju rekao imali ste apsolutnu većinu, vi ste mogli sve, mi jesmo to uradili, ne znam zašto neko želi da predstavi da nismo. Skupština je odradila ogroman posao u prethodnom sazivu, naime, bavili smo se uglavnom ustavnim amandmanima, izuzetno komplikovana procedura sa velikim brojem javnih slušanja i završili smo celu proceduru uspešnim referendumom, što je takođe konstatovano i moramo i o tome da govorimo, ja se slažem, da ovaj proces treba da bude politički, a ne administrativni, tehnički i kako već. I doneta je politička odluka kada je u decembru 2021. doneta odluka da se nam otvori klaster. To je tada bio po meni dobar korak i zapravo nagrada za to što eto Srbija završava ustavne promene, ali nije dovoljno promeniti ustav, već i drago mi je što je to ministarka rekla, jedino čime bih je dopunila, što ona ni ne može da zna u svojstvu člana vlade, je bez obzira na to što ljudi misle da je bila pauza. Nije bila apsolutno nikakva pauza, mi smo imali izbore, imali smo tehničku vladu i Ministarstvo pravde je u tom mandatu organizovalo, formiralo dve radne grupe koje su se bavile izradom radnih verzija zakona, sudijama, tužilaštvu, uređenju sudeva, mislim, prilično komplikovano, nekoliko zakona i Venecijanska komisija je to ispratila i pozvala već u ovom sazivu, čim se formirala Skupština Srbije i predstavnike ne samo vlasti, dakle ne vladajućeg režima, ili kako neki to zovu, većine, veći predstavnike opozicije, imali smo posebni sastanak, dakle, narodni poslanici, ja u svojstvu predsednice odbora, jer ovo je za evropske integracije, ovo je izuzetno važan deo tog procesa, smo imali sastanak sa Venecijanskom komisijom, posebno opozicija i vlast, i posle toga su oni imali sastanak sa ministarkom i dobili smo pozitivno, odnosno vlada je za te nacrte dobila pozitivno mišljenje i sledeći sastanak je već zakazan za kraj novembra. Dakle, ozbiljno se radi na ovom polju, jer smo svesni toga da je rok za donošenje tih zakona zapravo februar 2023. godine. Nadalje, Odbor za evropske integracije, Narodna skupština trudi da ispuni sve što je nama u opisu posla. Naravno, nekad dolazi do određenog zastoja, ako umeđu vremenu imamo izbore, formiranje vlade i tako dalje, ali opet pokušavamo da dostignemo, možda malo kasnimo, to što smo predvideli sebi. Ali i to moramo naglasiti, mislim da se najmanje pričalo o tome, osim malo politički, da je drugi ogroman deo posla tog bivšeg saziva ili ti Narodne skupštine u prošlom sazivu, tokom cele prošle godine, pa i pre toga, počeli smo 2019. bio međustranački dijalog. I da se međustranački dijalog vodio, bez obzira na to što nije bio lak, uz posredstvo Evropskog parlamenta, nekoliko krugova. I na kraju, kada smo došli do zaključka, zaista se radilo na implementaciji svega toga i očigledno da je to dovelo do toga da na izborima 3. aprila niko nije pričao o bojkotu, da te izbore, po meni, niko nije bojkotovao i to konstatuje izveštaj da je došlo do pluralizma u parlamentu, što je dobro.
i izveštaj je objavljen u oktobru i sadrži, dakle, najsvežije podatke o tome da smo se mi formirali kao Narodna skupština početkom avgusta. Pohvaljeno je to da, na primjer, među potpredsednicima Narodne skupštine imamo, odnosno, nažalost, jedan od njih je preminuo, ali se konstatuje da je troje predstavnika opozicije i to će vladajuća većina da ispravi. Ja se izvinjavam ako nije najbolji podatak, jer kolega je preminuo, znači i treći predstavnik opozicije će biti potpredsednik Narodne skupštine i u skladu sa dogovorenim na konsultacijama, i to je uvaženi ambasador spomenuo, i opozicija je dobila predsednike pet odbora od 20 stalnih radnih tela u Skupštini, bez obzira, ja sam prisustvovala na tim konsultacijama, mislim da opozicija očekivala manje na početku tih pregovora. I ja uvek želim, nezgodno je kada pričate o sebi, ali da izbegnem bilo kakve kritike, znamo da je nepisano pravilo da predsednik odbora za evropske integracije bude predstavnik opozicije, to je nekako u svim odborima tako, ali ovde je napravljen dogovor, opozicija iliti najveća poslanička grupa, opoziciona je tražila predsednika odbora za spojene poslove, koji je takođe pozvan na ovu sednicu, fizički sada nije mogao da prisustvuje, i mi imamo još jedno radno telo, parlamentarni odbor za stabilizaciju i pridruživanje, takođe izuzetno značajno, pratimo izvršenje SSP-a i sa naše strane predsedavajuća tog tela je takođe predstavnica opozicije, tako da mislim da nema razloga za neke političke svađe. Značajno je da je u prošloj godini donet i kodeks ponašanja narodnih poslanika, da na osnovu preporuke GREKA je on izmenjen u relativno kratkom roku, dakle mi imamo kodeks ponašanja narodnih poslanika, imamo i poslovnik koji bi trebali svi da poštujemo i naš odbor sarađuje zaista i sa Evropskim konventom. Jedini razlog zašto nismo imali neke fizičke sastanke je da je sam konvent imao određene izbore, menjali su koordinatora i tako dalje, ali to će se nastaviti i u budućnosti i bez obzira što smo, eto, ne volim kad ljudi kažu da imali pauzu, nismo imali pauzu, mi smo i izuzetno značajnu parlamentarnu diplomatiju iskoristili za to da objasnimo specifičnu situaciju Srbije i da zaista svi mi činimo maksimum na ovom putu ka ka Evropskoj uniji, a činjenica je, ne bih da se ponavljam, ja mislim da će ministarka da odgovori, mislim, pretpostavljam da će ona da odgovori na određena pitanja, ne bih da ulazimo sad u metodološke probleme. Mene lično, kao neko ko je i predstavnik nacionalne manjine, a iz Vojvodine, ne oduševljava to što se reč Vojvodina spominje tu i tamo, u ovom izveštaju, na svega nekoliko mesta, i kada pričamo o informisanju na jezicima nacionalnih manjina, javnom servisu, najveća kritika, to će verovatno ambasador da objasni, je zbog toga što nacionalne manjine koje ne žive na teritoriji Vojvodine, to su uglavnom Albanci i čak i Bošnjaci, znači neki od njih traže da na RTS-u postoji informativna emisija na albanskom jeziku. RTV zaista ima i informativne i političke i zabavne i svakojake emisije na svim tim jezicima koji su ovde spomenuti. Eto, kažem, ja sam juče gostovala u jednoj od tih emisija, ali svi mi, po meni, ako iskreno mislimo i ozbiljno odgovorno da radimo svoj posao, treba da radimo na tome da ne izvrćemo informacije i da ne širimo lažne vesti. Ali, mislim da ću tu negde staviti tačku zarez i pre nego što zamolim ambasadora i ministarku da daju odgovore, ću zamoliti narodnog poslanika Ivana Kostića, koji nije član odbora, da uzme reč. Izvolite. Hvala predsedavajuća, poštovana ministarko, gospodine Žofre, narodni poslanici, uvaženi predstavnici medija, želeo bih sve da vas pozdravim. Ja sam Ivan Kostić iz opozicione političke organizacije Srpski pokret Dveri. Dolazim iz Vojvodine, iz grada Vrbasa, inače mi to zovemo Severna Srbija, pošto je to i jeste Severna Srbija, i hteo bih da kažem, vezano za nacionalne manjine, da sam apsolutno uveren da u Srbiji je položaj nacionalnih manjina na izuzetno visokom nivou i da bi bilo možda dobro da pogledamo kakav je položaj
srpske zajednice na Kosovu i Metohiji, to sigurno svi dobro znamo, a ne bi bilo loše malo da se pozabavimo i stanjem i položajem prava srpske nacionalne manjine u Hrvatskoj ili u Albaniji, na primjer, gde Srbi ne smeju da se izjašnjavaju sa svojim imenom i prezimenom. Tako da je to isto ovako jedan važan podatak, pa da uporedimo, da napravimo komparaciju kakav je položaj srpske nacionalne manjine u regionu, a kakav je drugih nacionalnih zajednica, pogotovo u Vojvodini, gde smo čuli da na radioteleviziji Vojvodine imamo 15 emisija na jezicima nacionalnih manjina. Takođe bih hteo da kažem da Srbi sebe smatraju evropskim narodom, da Srbi jesu stari, drevni, hrišćanski evropski narod i da podsjetim naše drage gosta, možda ne znaju da je i sam termin Evropa potiče iz grčke mitologije i da je za vreme cara Justinijana u 6. veku deo današnje grčke Trakije ta oblast se nazivala Evropa. Tako da mi jesmo deo Evrope i jesmo stari, drevni, evropski, hrišćanski narod i nemamo nameru da budemo nešto što nismo ili da težimo ka nečemu što ne treba da budemo. Tako da mi jesmo evropski narod. E sad, razlog zašto Srpski pokret Dveri smatra da je put u Evropsku uniju loš po interes Republike Srbije nije ništa novo, mi o tome govorimo već 10 godina, a i sami ste ovde rekli da je poverenje građana Srbije u Evropsku uniju na izuzetno niskom nivou i najvišem od 2000. godine. Takođe i predstavnici prethodne vlasti su imali priliku do 2012. godine da uvedu Srbiju u Evropsku uniju, ali nažalost nisu to uspeli, ali očigledno ne postoji ni dobra volja i same Evropske unije da Srbija postane član Evropske unije. Takođe bih hteo reći da bi možda i koncept Evropske unije i njihovih predstavnika prema Srbiji mogu da se promeni, da ne budu stalno neka ucenjivanja od strane Evropske unije kao i u ovom dokumentu, jer Srbija u perspektivi može i Evropskoj uniji da bude prostor sa koga će moći svoje proizvode da šalju na neka tržišta koje će u budućnosti biti sve interesantnija i perspektivnija, a mislim da je Srbija dosta i u proteklom periodu uradila po pitanju davanja mnogih privilegija stranim investitorima, jer je činjenica da je od 2006. godine do danas 96% državnih subvencija dato stranim preduzećima, što je i doprinelo da izvoz iz Srbije u Evropsku uniju bude tako na visokom nivou, jer se Srbija evo već 20 godina trudi da ispoštuje sve ono što se tiče saradnje sa Evropskom unijom i mi nismo protiv saradnje sa zemljama Evropske unije, pogotovo na bilateralnom nivou, jer smatramo, opet ponavljam, da je Srbija deo Evropske unije i da treba da nastavimo saradnju. Ono što je za nas problematično je tematika koja se tiče normalizacije odnosa sa Kosovom i ja bih ovde pročitao jednu rečenicu na strani 97 izveštaja u kojoj se kaže da Srbija treba da doprinese povoljnom okruženju za zaključenje pravno obavezujućeg sporazuma o normalizaciji sa Kosovom, uključujući u međunarodnim odnosima. Ja bih podsjetio i narodne poslanike i predstavnike medija i vas, drage goste iz Evropske unije, da bar zbog ovakvih stavova poverenje u ulazak Srbije u Evropsku uniju pada konstantno, da 85% građana Republike Srbije nije spremno i nije voljno da uđe u Evropsku uniju ako će uslov biti normalizacija odnosa sa jednom lažnom državom, sa državom i narodom koji je okupirao našu južnu srpsku pokrajinu. Tako da baš u tom nekom dobrom narativu želim da kažem da je ovakav koncept pogrešan i da, nažalost, uveren sam u to da će u budućnosti poverenje građana Srbije biti još manje ako se nastavi sa ovakvom agendom iz Brisela. Takođe, što se tiče i međunarodne spoljne politike, ovde je dosta pisano o odnosima sa Rusijom, o neusklađivanju međunarodne politike i spoljne politike sa Evropskom unijom kada je u pitanju odnos Srbije i Rusije, iako mi znamo da je bilo kakvo uvođenje sankcija Rusiji na štetu srpskog naroda, srpske države, pogotovo srpske privrede, jer upravo će doći do ozbiljnih problema po pitanju energenata, a samim tim i po pitanju razvoja industrije. I ovde treba podsjetiti da je i Nemačka i mnoge države Evropske unije i Francuska
upravo razvila svoju privredu u zadnjih 20 godina na jeftinom ruskom gasu. Tako da priče o diverzifikaciji su apsolutno na mestu, ali naravno ako su u skladu sa srpskim nacionalnim interesima. Tako da je za nas nezamislivo, ja sam apsolutno uveren da će aktuelna vlast izdržati, nažalost, pritiske, moram tako da kažem, koji konstantno dolaze iz Brisela, da se uvedu sankcije Rusiji. Čuli smo ovde i od uvažene ministarke da nismo u obavezi da primenjujemo sve sporazume po pitanju spoljne politike dok ne uđemo u Evropsku uniju, nego tek kad uđemo u Evropsku uniju da smo u obavezi da 100% ispunjavamo uslove po pitanju spoljne politike, vizne liberalizacije i drugih tema. Tako da, eto, to su neke stvari na koje, ako postoji dobra volja za saradnjom, u ovakvim izveštajima, ovakvi uslovi ne bi trebali da postoje. Takođe bih postavio pitanje ministarki, da li može nešto više da nam kaže, pošto će, koliko sam shvatio, biti naredni govornik, da nam nešto više i konkretnije kaže o sporazumima koji su juče potpisani u Berlinu, pošto mi kao narodni poslanici nismo imali uvid u te sporazume. Ne znamo šta je potpisano, osim ono što smo čuli iz medija. Posebno nas interesuje to priznavanje diploma sa lažnom državom Kosovom, Albanijom, koji su to univerziteti, koje su to diplome, da li će to poremetiti radni prostor za naše ljude koji imaju legalne diplome ovde sa univerziteta u Srbiji, a takođe bih zamolio i predsednicu odbora da možda na nekoj narodnoj sednici odbora i članovima i poslanicima koji nisu članovi dostavi kompletan izveštaj koji je juče i sporazum koji je juče potpisan u Berlinu, u okviru berlinskog procesa, jer smatram da je nedopustivo da narodni poslanici ne znaju šta predstavnici srpske vlasti potpisuju, tako da očekujem da ćete sa te strane učiniti jedan dobar iskorak prema predstavnicima opozicije i narodnim poslanicima. Hvala. Da ulazim u sadržaj diskusije. Da, samo da objasnim tehničke stvari. Da, bez namere da reagujem na severnu Srbiju. Tehnički, ukoliko sporazum ima karakter međunarodnog sporazuma, on mora da dođe na ratifikaciju u Narodnu skupštinu. Stoga će i Narodna skupština Republike Srbije, kada, znači, prođe vladu, stigne ovde, imati i plenarnu raspravu o tom sporazumu. Verovatno će biti na dnevnom redu odbora za spoljne poslove. I da naglasim, pored toga još da je u našoj ingerenciji da razmatramo, na primjer, izveštaje o predsedavanju, što mi radimo u zavisnosti kada oni stignu, i sada ćemo imati jedan zaostali stariji izveštaj o predsedavanju Slovenije. Stoga da ne mešamo nadležnosti, ali nemam ništa protiv. Inače su skoro sve sednice odbora za evropske integracije otvorene za javnost. Dakle, bez obzira što, na primjer, vaša poslanička grupa nema člana odbora, uvek možete da prisustvujete, da ne bi sad posebno slali pozive, pošto imamo zvaničan saziv. Sednice su zatvorene za javnost, samo u slučaju, recimo, kada rasmatramo pregovaračke pozicije i takva, jer taj dokument još nosi tajnost i ne možemo o tome, i o tome takođe odlučuju članovi odbora na predlog minimum šestoro, čini mi se. Toliko o tehnici, a sada bih zaista dala priliku najpre gospodinu Žiofreu da odgovori. Nadam se da ste svi hvatali beleške. Veliki broj poslanika ima priliku da govori, i onda i ministarki, izvolite. Hvala vam, predsednice. Ja bih se zahvalio svim članovima odbora koji su učestvovali. Razgovor je bio raznolik, konstruktivan, i zahvaljujem se na svim pitanjima i komentarima koji su učesnici izneli, bez obzira na to što su i kritični, to je demokratski, i ja zaista cenim ovu debatu. Dozvolite mi da probam da odgovorim na neka od pitanja koje su postavljena. Po pitanju viza, to je važan aspekt, i o tome sam govorio u inicijalnim komentarima. Srbija uživa bezvizni režim, ima tu i određenih uslova, kao što je usklađivanje sa viznom politikom. Problem koji smo imali nedavno jeste što određeni broj pojedinaca dolaze iz
u Srbiju bezviznog režima odluče da ilegalno uđu u Evropsku uniju. Javno i privatno koraci Srbije ka usklađivanje su tu i u ostalom to je komentarisala i predsjednica Evropske komisije. Ja sam pisao ministru unutrašnjih poslova na ovu temu prepoznajući korake koje Srbija preuzela. Otvaranje klastera i pregovor i poglavlje pokazuje da kada napretka ima, onda ima napretka i otvaranju poglavlja. Svakako, pitanje energetike koji EU je spominjala, i neki poslanice i zavisnost od ruskog gasa, mi smo vrlo svesni te situacije. Kao što je kolega napomenuo, to je važno i za Evropu, zato što 40% našeg gasa je dolazilo iz Rusije, a procenat koji dolazi u Srbiju je visok. Mi smo sa 40% spali na 9% za svega 6 meseci, kada govorimo o zavisnosti od ruskog gasa, zato što smo zaključili da je Rusija nepouzdan partner. I očekujemo isto da će i Zapadni Balkan smanjiti svoju zavisnost izgradnjom interkonektora. Nekoliko vas je pomenulo dijalog između Beograda i Prištine, to je važan deo zaista, to deo je pregovaračkog okvira i želim da naglasim da cilj ovog dijaloga jeste da se uspostavi sveobuhvatni pravno obavezujući sporazum o normalizaciji odnosa. Sadržaj te normalizacije je na dvema stranama koje će odlučiti šta će da ta normalizacija sadrži, a naša uloga jeste da potpomognemo dijalog, tačnije specijalni predstavnik EU, i to je bilo dogovoreno kada smo započeli pregovore sa Srbijom. Svakako videli smo pad u podršci Evropskoj uniji, to svakako postoji, mislim to treba da bude preokupacija za mnoge, jer to jeste prioritet Srbije da bude član Evropske unije, a da bismo postigli taj cilj trebamo i podršku izbornog tela. To je pitanje koje treba dobro da se razume, a jedno ključno pitanje koje je važno jeste komunikacija. Mislim da treba da komuniciramo o koristima koje Evropska unija donosi građanima. Neko je spomenuo naš rad u poljoprivredi. Sva sredstva koje poljoprivrednici u Vojvodini, u Šumadiji i širom zemlje dobijaju od Evropske unije, to je vrlo konkretna dobrobit koju oni dobijaju, i slažem se sa kolegom poslanikom o činjenice da treba da dokumentujemo 3,6 do 3,7 milijone. Dakle, ne želimo da povučemo sredstva koja idu u podršku poljoprivrednicima, privrednicima i građanicima. Radimo sa vlastima na tome, a i sa ministrom poljoprivrede ćemo videti kako možemo da obezbedimo da prosto isporučimo sve što je moguće. Nekoliko vas je spomenulo pitanje spoljno-bezbednosne politike i sankcije Rusije. Slažem se sa ministarkom da Srbija se pridružila Evropskoj uniji i brojnim zemljama u svetu osuđujući agresiju u Ujedinjenim nacijama, i mi smo prepoznali taj jasan stav koji je Srbija zauzela. Srbija pritom daje veliki doprinos našim mirovnim misijama. Vojni lekari odlaze u Somaliju u okviru naših misija i mogu vam reći da njihove veštine, posvećenost su zaista zaslužuju veliko poštovanje s naše strane. Zatim imamo važno pitanje, jer taj rat koji je Rusija pokrenula protiv Ukrajine mora da se zaustavi. Režim mora da prekine rat. Sankcije
umeju, mogu da razumem da sankcije mogu da utiču i na građane, ali moramo da mislimo i na obične građane u Ukrajini koji svakodnevno umira. Zatim, civilna infrastruktura je svakodnevno bombardovana i uništava se, ljudi nemaju struju i to su obični ljudi kojima je potrebna naša podrška sa ljudske strane, moramo da im pomognemo. I svakako ćete ceniti činjenicu da je Ukrajina, mi cenimo činjenicu da ste privremeno sklonište obezbedili za ukrajinske državljane. Mediji jesu prioritet i mogu reći da u radu sa vladom i sa prethodnom vladom postoji, prepoznato je to da nije bilo napretka u ovoj oblasti i želim da istaknem da za jedno 20 minuta, ukoliko završim ovaj sastanak na vreme, ja ću sedeti na sastanku radne grupe, tako da vrlo brzo su preduzeti neki koraci po ovom pitanju. Kada je reč o manjinama, jedan od govornika je citirao pasus koji se tiče na emitovanje emisija na manjinskim jezicima, spomenut je RTS koji je izdvojen zbog činjenice da manjinski jezici treba da budu ojačeni, ali takođe je prepoznat prepoznato i emisije koje se emituju na albanskom jeziku. Njih nema. Nema ih dovoljno. Mi ćemo svakako razmisliti o izveštaju koji je napravljen na osnovu svih doprinosa svih naših partnera i aktera. Mi smo imali vrlo široke konsultacije u Srbiji i van toga i pokušali smo da budemo što precizniji. To su glavna pitanja koja su pomenuta. Naravno, mislimo da Srbija jeste Evropa i tu nema sumnje. Srbija jeste 100% Evropa i zato mislimo da njeno mesto jeste u Evropskoj uniji, zato što ste deo iste porodice kao i mi. Kada je reč o ljudskim pravima, video sam neslaganja o određenim pitanjima, ali to je deo konstruktivnog angažmana, mislim da svi stavovi treba da se poštuju i da situacija o diskriminaciji treba da se radi na rešavanju tog pitanja. Možda pitanje nije samo sprovođenja strategije koja je dogovorena, već i obezbediti da Srbija se uskladi sa direktivama kako bi mogla da nastavi da učestvuje u programima. Dakle, direktiva o audiovizualnim medijima je usvojena, neki programi su direktno vezani sa tim, tako da se nadam da ćete i ovde uspeti da postignete napredak kako bi Srbija mogla učestvovati sa uspehom u svim programima koji su relevantni. Još jednom, hvala vam svima vama na ovoj izuzetno korisnim komentarima i debati. Hvala vam. Sada bih zamolila ministarku Miščević da odgovori na pitanja, komentare. Izvolite. Hvala najlepše. Tri stvari, ali stvarno ću se truditi da ih sažmem, obzirom da će sigurno biti vrlo uskoro prilike da razgovaramo. Prva i osnovna stvar, javnost ovog dokumenta. Dakle, i u srpskoj i na engleskoj verziji se može naći na sajtu Ministarstva za evropske integracije, kako je upućen u Skupštinu, tako je okačen, stavljen i na sajt. I tu nema, vidjet ćete naravno i izveštaje od prethodnih godina, sve ostale dokumente, pozivam vas da gledate sajt ministarstva, jer je zaista jedan modern, lepo opremljen sajt koji ima podatke i dokumente, i tu idem na ovu stvar sa kojom se potpuno slažem,
Srbija jeste deo Evrope, to niko nije postavljao pitanje, nismo deo i institucija i struktura Evropske unije i to je proces pristupanja, mi smo pridružena država potpisivanjem i ratifikacijom, što će neki od nas starijih se setiti, potpisivanjem i ratifikacijom sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju 2009. godine, naš proces pridruživanja je zamahu, a sa otvaranjem pregovora i statusom kandidata, mi smo država kandidat koja pregovara članstvo, dakle, u procesu pristupanja Evropskoj uniji. Zašto ovo ističem? Ne zato što sam profesor i hoću da vas gnjavim time, već zbog jedne jako važne činjenice. Neko od poslanika je rekao da su zapravo standardi na jako niskom nivou. Naprotiv, procesom smo došli na viši nivo i zato je teže postići napredak. E to je, rekla bih, zajednički posao. I nas u vladi, zajedno sa civilnim društvom, ali pre svega i povrh svega uz vašu pomoć, podršku u ovom procesu. Ja nisam razumela da se prepituje metodologija. Naprotiv, ima nekih pitanja, podsjetit ću vas, predsednice, razgovarali smo sa Evropskom komisijom vrlo uporno, na koje nikako ne možemo da objasnimo, kao što su hitne procedure usvajanja zakona. Dakle, i da opet nam se pronalaze u izveštaju, a zapravo nije reč o tome da mi zaboravljamo javnu raspravu na dokumenta, naprotiv, na predloge zakona, već je unutar skupštinske procedure, ubrzana procedura koja vrlo rado da razgovaramo o tim detaljima, jedna od stvari jeste informisanje na jezicima nacionalnih manjina. I da se odmah razumemo, Srbija, čitajte izveštaj, nema problem sa statusom manjina, nema problem sa zaštitom ljudskih prava, nema problem sa zaštitom prava manjina. I one manjine koje su posebno naznačene su one za koje se sporadično pojave problemi. A zašto je važno da imamo potpunu sliku gde se pojavljaju problemi da bismo prevazilazili te problemi? I jako raduje razumevanje poslanika da za neke od ključnih pitanja kada je reč o zaštiti LGBTI zajednice mogu se pronaći rešenja koje će odgovoriti pre svega na njihovu pravnu sigurnost. Građani Srbije moraju imati pravnu sigurnost u Republici Srbiji, jer je to stabilnost institucija, to je zapravo vladavina prava. Dakle, ovo nije agenda iz Brisela, ovo je proces evropske integracije Republike Srbije. To je naš proces i naša odgovornost i naš posao i svaka kritika je naravno dobrodošla, dobronamerna kritika da ubrzamo i unapredimo ovaj proces. Da, svesni smo pada podrške, proverit ćemo je u decembru, radit ćemo naše tradicionalno istraživanje podrške javnosti, ali samo jedna mala ispravka. Građani su i dalje u dvotrećinskoj većini za proces reforme. Ono što moramo da popravimo je da povežemo proces reformi sa procesom evropskih integracija. Danas smo zapravo, i složit ću se sa gospodinom Albaharijem, ovo jeste politički proces, proces evropskih integracija, ali je sastavljen od uslova, kriterijuma iz Kopenhagena, od koraka i procedura koji su sastavni deo procesa. Ovaj izveštaj nije politički izveštaj, on je tehnički izveštaj o napretku Srbije, koji ocenjuje i političke kriterijume. Ali jako smo malo, ali sam vrlo spremna da sednemo i da razgovaramo, ulazili i vrlo često zaboravljamo da kriterijumi iz Kopenhagena nisu samo politički, stabilne demokratske institucije, već i ekonomski i pravni, uspostavljanje standarda u svim poglavljima, 33 se pregovara. O tome nismo danas razgovarali, sem o poljoprivredi. By the way, to je jedna od prvih mera koja ide, a to je plaćanje poljoprivrednim proizvođačima, ona koja su zaostala u ovom momentu. Dakle,
o pitanjima koje se odnose na zaštitu životne sredine, ali i na razvoj malih i srednjih preduzeća, na digitalizaciju informacione tehnologije, nauku i istraživanje, svi su ti standardi dati ovde. I kada to pogledate, vi ćete videti da je na nivo koji je pristojno dobar za poziciju u pregovaračkom procesu u kome se nalazimo, teško postići napredak bez daljih koraka u otvaranju, a onda i zatvaranju pregovaračkih poglavlja. Vrlo rada, evo, gospođo predsednice, spremna da dođem što pre da razgovaramo o ovim sitnim elementima i detaljima pregovaračkog procesa. Hvala puno. Tone. I hvala još jednom i ambasadoru Žeofreju i ministarki Miščević na predstavljanju izveštaja, na današnjem prisustvu, mada ministarka nam ostaje za sledeće tačke dnevnog reda, ali kao što sam najavila kratko, sada bih napravila pauzu da bi sa ambasadorom dali izjave za medije. Molim za razumevanje i da ne idete daleko, možda da se provetri malo sala, da se svako malo izduvali, nastavili bi za nekih 15-ak minuta. Hvala i gostima. Da. Poštovani članovi, zamenici članova odbora, uvaženi gosti, prelazimo na drugu tačku dnevnog reda, razmatranje izveštaja o pregovorima o pristupanju Republike Srbije Evropskoj uniji tokom predsedavanja Republike Slovenije jul-decembar 2021. godine, koje je podnela vlada. Dajem reč ministarki Miščević, izvolite. Dakle, ne bih ja previše govorila o izveštaju koji se odnosi na period koji je davno prošlo vreme, samo da ćemo se truditi da u buduće pratimo mnogo efikasnije. Ovo je i zbog izbora tehničke vlade. Dakle, suviše je davno prošlo, mislim da nema nikakvog smisla. Posebno danas smo razgovarali o godišnjem izveštaju koji je najnovija stvar. Samo molim, dakle, ako ima neko pitanje vezano za taj period, vrlo rada da odgovorim. Hvala. Zahvaljujem, slažem se u potpunosti. Došlo je do zastoja u našem radu upravo zbog izbora tehničke vlade i formiranja, ali zvanično moramo i ovo da stavimo na dnevni red. Da li neko želi reč u diskusiji? Ukoliko ne, zaključujem diskusiju i stavljam na glasanje predlog da usvojimo izveštaj o pregovorima o pristupanju Republike Srbije Evropskoj uniji tokom predsedavanja Republike Slovenije i u decembar 2021. godine i predložimo Narodnoj skupštini da razmotri i prihvati ovaj izveštaj. Molim da se izjasnite. Zahvaljujem. Zaključujem glasanje. Konstatujem da odbor većinom glasova usvojio izveštaj o pregovorima o pristupanju Republike Srbije Evropskoj uniji tokom predsedavanja Republike Slovenije jul-decembar 2021. godine. Predložim Narodnoj skupštini da razmotri i prihvati ovaj izveštaj. Prelazimo na treću tačku dnevnog reda. Informisanje članova odbora o zaključku o usvajanju nacionalnog programa za usvajanje pravnih tekovina Evropske unije, ili kako ga zovemo NPAA, koje je podnela vlada. I dajem reč ministarki Miščević. Hvala vam, predsednice, najljepše. E, ovo jeste tema koja je u skladu sa ovim momentom. Podsjetit ću vas, kao država koja je zaključila sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, imamo obavezu da napravimo plan koji predviđa tempo našeg usklađivanja sa pravilima, standardima Evropske unije, i taj dokument se naziva zapravo Nacionalni program za usvajanje pravnih tekovina Evropske unije. Takođe ću vas podsjetiti da smo mi prva država koja je čak i pre te obaveze imala plan usklađivanja, zato što je prosto postojao jedan kontinuitet u ovakvom smislu. Prvi dokument je usvojen nakon sticanja statusa kandidata i on je u dva navrata revidiran. Šta to zapravo znači? Revidiran obzirom na činjenicu da se širi aki, da se pravo Evropske unije uvećava, da je u međuvremenu i novi osnivački akt, odnosno novi primarni akt Evropske unije, a to je Lisabonski sporazum, stupio na snagu, koji je konsolidovao sve prethodne obaveze, i da je aki sam
standardi Evropske unije porastao sa nekih 120-30 hiljada na oko 200 hiljada kako danas stvari stoje, to znači stranica teksta, o tome zapravo govorim. Ovo je još jedan od uslova u procesu pristupanja Evropskoj uniji, morate napraviti nacionalnu verziju AKI-a, dakle na srpskom jeziku, i u ovom momentu, evo i podatak da smo preveli negde oko 9.000 stranica teksta, da je urađena pravna redakcija i da se u tom smislu stvari pomeraju. Dakle, kada imate takav dokument, onda imate još nešto što morate definisati u dokumentu, a to je rok. To nije rok našeg stupanja u članstvo, jer to ne možemo sami da definišemo, naravno, to je odluka svih 27 država članica. Ali je ovo rok naše spremnosti, dakle, uzimajući u obzir proces pregovora, uzimajući u obzir tempo usklađivanja i uzimajući u obzir ono što smo svi konstatovali, a to je i zamor od proširenja i potreba interne reforme i COVID i naravno rat u Ukrajini u ovom momentu koji u potpunosti menja i geopolitičke, ali i geostrateške elemente. Novi tekst nacionalnog programa za usvajanje pravnih tekovina Evropske unije je zapravo usvojen 21. jula 2022. godine, dakle, prethodna ministarka ga je pripremila zajedno sa Ministarstvom za evropske integracije i on je napravljen za period 2022. do 2025. To znači da su kolege svoje obaveze usklađivanja tempirali spram ili prema tom aktu. Šta je rezultat ili na osnovu čega ili na čemu se gradi MPAA? Gradi se na činjenici da je više od polovine akata koje su označili, označavaju naše usklađivanje pripremljeno, usvojeno, znači njih ostavljate sa strane i na njima gradite dalje. Znači da je došlo do razvoja standarda u različitim oblastima i treća vrlo važna stvar znači da smo otvorili 22 poglavlja, dva privremeno zatvorili i da ta dokumenta članovi odbora iz ranijih saziva će se setiti, naravno stavljaju u fokus naše dalje usklađivanje. Obaveza prema NPAA-u jeste tromesečno izveštavanje, s tim što bismo uveli malo više digitalnog, to znači da sada i unos, ali i ekstrakcija izveštaja ide iz jednog novog digitalnog servera, odnosno jednog servera koji će nam na taj način efikasnije i brže davati podatke. Moje kolege iz ministarstva, pre svega koleginica Dragina Radojčić-Viković, koja od nekakvog početka izrade MPAA je u ovoj priči, će zaista biti ona koja prati i koja priprema zajedno sa svojim timom konačno izveštaje o ispunjenosti MPAA. To je obaveza i prema vladi i naravno prema Skupštini. Zašto? Zato što je to spisak zakona koji će u krajnjoj instanciji zapravo doći i pred vas, poslanike, na konačno usvajanje. Ako smem da iskoristim ovu priliku, usvajanje zakona za državu koja je kandidat i pregovara članstvo, znači da svaki predlog zakona mora najpre dobiti saglasnost nakon održane javne rasprave, dakle kada je, kako se to kaže, zreo, nakon održane javne rasprave mora dobiti saglasnost i mišljenje Evropske komisije na ovaj tekst. I to je jedna od obaveza koju uvek ispunjavamo i taj segment je vrlo važan i ja uvek upozoravam ministre da imaju razumevanja da
to mišljenje Evropske komisije zapravo dolazi u periodu od 1 do 3 meseca, dosta dugo se čeka i ponekada zakonodavni postupak zbog toga, ne da kasni zbog Evropske komisije, da se razumemo, nego je prosto zbog toga je i malo više ili malo duži nego što je to uobičajeno u drugim slučajevima. Šta MPAA ima? Sem zakonodavnih mera, dakle spisak zakona podzakonskih akata koje treba usvojiti, on ima naravno i institucionalni i administrativni deo, odnosno kapaciteti koji će se baviti i koji su nadležni, zaduženi za zakonodavnu aktivnost i ima okvirnu procenu finansijskog aspekta. Koliko usvajanje ili usklađivanje sa ovim usklađivanje koje se zakonodavnim merama donosi zapravo košta košta budžet Republike Srbije. U ovom momentu to je informacija, ali naravno vrlo rado do kraja godine ćemo pripremiti izveštaj o sprovođenju MPAA koji je usvojen u julu mesecu i onda će biti opet prilika da razgovaramo na ovu temu. Hvala vam najljepše. Zahvaljujem. Da li neko možda želi reč od članova ili zamenika članova odbora? Ukoliko ne, ne vidim nikog u sistemu. Još jednom hvala ministarki na informaciji o revidiranom nacionalnom programu za usvajanje pravnih tekovina NPAA. Moj lični utisak je da, pošto 3 godine niste bili sa nama, sam onako zaboravila kako je zanimljivo, kako nam objašnjavate neke stvari. Izvinite, profesorka. Naš odbor će kroz izveštaje koje nam budete dostavljali pratiti stepen ispunjenosti, sad smo proveravali, to je deo naše rezolucije, dakle na vama je da pripremate, a na nama da usvojamo zakone i tako dalje i da nas izveštavate na vreme, zaista je došlo do zastoja, ja se svima izvinjavam, ali život i sada zvanično vas i vaše saradnike puštamo iz Skupštine Srbije do skorog viđenja. Samo da tehnički nam gosti napuste salu, pa ćemo preći na 4. tačku dnevnog reda. Hvala. Poštovani narodni poslanici, članovi i zamenici članova odbora, želim da vas informišem o tome što smo najavljivali. Sada smo rekli na konferenciji za medije da smo pripremili predlog zaključka povodom predstavljanja izveštaja Evropske komisije o napretku Srbije za 2022. godinu. Naime, planirano je da danas na kraju sednice odbora narodni poslanici koji se slažu sa predloženim zaključcima koje ste dobili po mojim informacijama juče popodne mailom, dakle svi članovi, a sada ste dobili i štampane verzije, da svojim potpisom podrže ili ti potpišu ukoliko žele ovaj predlog zaključaka. Kao što sam spomenula, mi smo u praksu uveli pre 2 godine. Formalno ovo neće biti zaključci odbora jer nismo u mogućnosti, nećemo posebno, zato i sam stavila to kao podrazno, 4. tačka. Neće biti zaključci odbora, ne možemo na taj način da predložimo, već narodni poslanici koji žele da potpišu, treba da se jave sekretarijatu, ja ću biti prvi potpisnik, a ostali mogu ispod da se potpišu ukoliko se javite sekretarijatu i sačekate, znači imate još malo vremena i strpljenja da vas napišu tu i onda je plan da ovo uđe u skupštinsku proceduru. Na taj način, kada se steknu uslovi i vreme, može da se sazove sednica Narodne skupštine, plenarna, na kojoj ćemo raspravljati o ovom izveštaju, jer mi ne možemo da raspravljamo, možemo o sadržini izveštaja, ali to je izveštaj Evropske komisije, mi ga ne usvajamo, ne glasamo o njemu. Mi ćemo na kraju te plenarne jedinstvene rasprave da glasamo o ovim zaključcima. Mislim da sam sve rekla. Što se tiče tehnike, da li možda neko ima neko pitanje? Pošto smo na tačci razno, ja ne otvaram raspravu o ovim zaključcima. Onaj ko se ne slaže i ne želi da ih potpiše, to je njegovo ili njeno pravo.
Da li možda imamo još nešto pod razno? Ukoliko ne, zahvalila bi se sekretarijatu, gostima, svima vama na strpljenju i na pomeni manje više korektnoj raspravi na ovoj sednici odbora i na prisustvu. Zaključujem 3. sednicu odbora za evropske integracije.